Se ovo čeka neki znak. Dobar dan, dobrodošli na ASAP Pro događaj, poslednju u nizu naših meetupa koje organizujemo u ovoj polusezoni pred letnju pauzu. Ja sam Vladimir Đorić, partner u arhitektonskoj firmi Zabriski. Kada smo na početku godine pravili plan i program rada i događaja koje ćemo realizovati u toku ove polusezone, nekako smo lako i brzo došli do prepoznali temu zvuka, zvučne izolacije, akustičkog dizajna kao jednu od ključnih stvari koje tište naše prakse i projekte. Pre svega razlog za to je što su u poslednjih par godina očekivanja krajnjih korisnika naših projekata, pre svega kupaca i korisnika projekata koje mi radimo, su se povećala sa jedne strane, a sa druge strane to nije praćeno odgovarajućim standardima, pravilnicima ili projektnom dokumentacijom koju bi trebalo da to prati. E sad, gde su tu arhitekte, gde se tu mi sve nalazimo, kako da predupredimo neku moguću problematiku ili izazove koje imamo u fazama projektovanja, razgovarat ćemo sa našim današnjim gostima. To su profesorka Dragana Šumarac-Pavlović, redovni profesor ETF-a, angažovana u laboratoriji za akustiku, ili tako, Elektrotehničkog fakulteta, ujedno i predavač na predmetu građevinski materijali na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu i na Fakultetu dramskih umetnosti, ili tako? Da, ali to je. Da, tako je, hvala. Profesor Miomir Mić je jedan od naših najpoznatijih i najvećih eksperata u domenu akustike. Nakon penzionisanja na Elektrotehničkom fakultetu vodi zajedno sa Draganom praktično konsultantsku kuću Prof Akustika, koja se bavi akustičkim dizajnom. Inače su Dragana i Miomir autori brojnih projekata iz domena akustičkog dizajna. Pomenuću samo Dom sindikata, opera u Ljubljani, opera u Mariboru, Filharmonija u Skoplju, Beogradska arena, ne znam, sigurno sam nešto propustio, ali eto, par neki čisto da steknete samo uvid. Profesor Mić je bio i član radne grupe, ako se ne varam, za pisanje pravilnika o zvučnoj izolaciji u Crnoj Gori, pa ćemo to dotaći tu temu da vidimo gde smo tu mi. Potom, naš gost je i Miloš Stojančević, direktor upravljanja projektima u Merin grupi. Miloš je građevinski inženjer sa 20-ak, verovatno, godina iskustva u projektovanju, nadzoru, izvođenju, poslednjih 10-ak godina u vođenju projekata većih stambenih i poslovnih kompleksa. Imali smo prilike da sarađujemo na makar dva projekta, tako da imao sam prilike da vidimo, da se uverimo u Miloševo poznavanje i u posvećenost ovoj temi. A ono što je dobro, zato što u stvari Miloš neko ko prati i sam proces projekta i izvođenja, kasnije i upotrebne dozvole, odnosno sve kontakte koje dalje ima sa krajnjim korisnicima tih prostora. I konačno, naš gost je i kolega Edin Dalifi, arhitekta, sa onako bogatim backgroundom iz građevinske industrije, obzirom da je radio i u kompaniji Knauf kao tehnički konsultant, je li tako, poslednjih par godina u kompaniji Xela kao project manager vezan za pomoć u velikim projektima. Tako da ćemo vam dati jedan uvid vezan za građevinsku industriju. I samo da napomenem da je ovaj ceo događaj na neki način bio inspirisan i serijom tekstova koje su profesor Mić i Dragana radili i koje su objavljivali u časopisu Grenev, poslednjih koliko, jedno, dve, tri godine, čini mi se. Meni su se jako dopali ti tekstovi zato što su na jedan vrlo praktičan način, jednostavnim jezikom opisali svu tu neku problematiku koji je bili lišeni nekih akademskih fraza, nego na jedan vrlo konkretan način ukazivali na svu tu problematiku. Pa sam s tim u vezi zamolio Draganu i profesora Mića da nam pripreme jedan sažet prikaz, ako je to moguće, kompresuju u neku digestiranu verziju. Ne zato da bi pokazali sada sve te svu tu problematiku, nego samo da bi pokazali spektar moguće problematike koje se javlja i da vidimo šta su tu sve neka rešenja koje možemo da čekamo. Pa evo, Dragan, vas možda da zamolim za početak da pokažete. Pa evo, ja ću probati, nije bilo lako, pošto imamo ograničeno vreme i profesionalnu deformaciju, da volimo da pričamo šta u stvari da izaberemo, da se tu smestimo u nekih 15 minuta. Ako sad pogledamo kako je nazvano ovo naše okupljanje, koja mu je tema, buka nije ili jeste u modi.
Ja sam negde poželela da ipak pre nego što krenemo na neke konkretne problematiku, da u stvari napravim neki uvod koji je bitan za razumevanje cele ove oblasti. U principu, ako govorimo o buci, onda je zgodno da se otvrnemo šta je sve zvuk u stvari. Da postoje, da kažem, razni oblici zvuka koji nas zanimaju u arhitekturi i da se zapravo zvukom na različit način bavimo. Pa mi kad kažemo zvuk, mi mislimo na, naravno, sve ono što registruje čulo sluha, ali u suštini mislimo na ono zašto smo zainteresovani za informacije. Znači, to je zvuk koji za nas nosi korisne informacije. Sad, s jedne strane je to govor koji predstavlja osnovu naše komunikacije i mi govor percipiramo čulom sluha i obrađujemo te informacije koje dobijemo na neki način i zapravo smo zainteresovani da razumemo šta je neko rekao. S druge strane, muzika je... Ovde se nešto desilo. Muzika je jedan od najstarijih oblika umetničkog izražavanika i istu takvu jednu formu zvuka mi percipiramo istim čulom sluha, ali potpuno u nekom drugom domenu, da kažem, dešifrujemo to što dobijamo kao i bilo koji, da kažem, umetnički izraz. S treće strane, naše čulo sluha, za razliku od čula vida gde možemo da zatvorimo oči, radi 24 časa. I mi smo, da kažem, evolucionalno obdareni čulom sluha da nam to bude glavni izvor informacija o svetu koji nas okružuje. Pa je tako nešto što zovemo ambijentalni zvuk, neka treća kategorija zvuka gde smo mi takođe zainteresovani da dobijemo neke informacije iz zvuka. I znači, kad govorimo o zvuku, mi onda mislimo na nešto što ima neki informacioni sadržaj za nas bitan i što u suštini skreće našu pažnju. Sad, ako se otvorimo na problematiku u projektovanju. I sve što se tiče, da kažem, akcija naših u projektovanju, treba da nam obezbedi da taj nekakav zvuk mi, da kažem, kvalitetno čujemo. Na drugoj strani ove priče je buka i verovatno mnogi od vas kad pomisle na buku misle na neki neutralni zvuk koji proizvodi neka mašina. Ne, buka zapravo njeno određenje da je to svaki neželjeni zvuk. To može biti i govor, i muzika, i ambijentalni zvuk. Ne određuje ga ni karakter, niti nivo čak. Vi znate da vas neke vrlo tihe stvari mogu jako da uznemiravaju, zato što prosto privlače vašu pažnju. I u stvari mi kad govorimo o buci, onda je to jedna druga oblast u projektovanju koja treba da nekog korisnika, nekog prostora zaštiti od neželjenog zvuka, šta god da je on to, šta god da je taj zvuk. I u stvari taj, da kažem, ta činjenica da je buka neki neželjeni zvuk, u stvari govori o tome da je efekat toga neka vrsta uznemiravanja. Da li nam to remeti koncentraciju na poslu ili nas budi, znači razne su zavisnosti kakav je prostor, koje doba dana, ali sve u svemu to je nešto što mi ne želimo i onda se nekim merama pokušavamo da korisnicima naših prostora obezbedimo da nisu izloženi buci. Ali između toga postoji nešto što se zove tišina i što opet na prvi pogled pomislimo da je nešto što je a priori korisno. Tišina nije odsustvo zvuka. Mi nikada nismo u situaciji da nema zvuka. Ali tišina je neki zvuk koji je nekako perceptivno neutralan, takav mu je nivo i sadržaj da zapravo ne privlači našu pažnju i mi kad nismo na to skoncentrisani, mi zapravo to smatramo odsustvom zvuka. Ali ta tišina, kad govorimo o problemu zvučnog komfora, ima dvojaku ulogu. S jedne strane omogućava nam da zvuk kvalitetno čujemo, a s druge strane, kada je jako velika tišina, onda i nešto što ne želimo da čujemo, još je, da kažem, još ulazimo još u veći problem. I danas u mnogi problemi koji se tiču raznih prigovora i nezadovoljstva korisnika nekog prostora, što, a da kažem sve podvedeno pod termin zvučnog komfora, zapravo su posljedice užasno velike tišine koju srećemo u prostorima zbog kvalitetne gradnje, zbog vrlo kvalitetnih prozora i onda u tim uslovima razne stvari počinju da smetaju koje recimo ranije nisu bile, nisu postojale kao problem. I to je neki prostor u kome se mi krećemo kad uopšte govorimo o zvučnom komforu. Ja ću sad, da bi bolje upamtili ovu moju priču, napravim jednu digresiju malu. Svako je čuo da je u Epidaurusu neka fenomenalna akustika koja se zapravo opisuje time da vi savršeno čujete sve što se dešava dole na sceni. S druge strane, postoji drugi amfiteatri koji potpuno identično izgledaju, a o njima niko ne priča. Pa zašto?
Pa zato što se neki od njih nalaze u centru nekog grada, gde je veliki nivo ambijentalne buke i tu niko ne govori o dobroj akustici. Epidaurus je u bespuću i tamo zapravo ta tišina omogućava da govorimo o dobroj akustici. To je čisto da znamo, da kažem, s kakvom uopšte problematikom se ovde srećemo. I sad, opet s druge strane, ovo nam se nešto pomalo poremetilo. Zvuk je jedna fizička pojava, kao i druge fizičke pojave koje srećemo i koje određuju neke vrste komfora. Ovo je jedna mehanička pojava koja je na neki način od nas skrivena jer se dešava na molekularnom nivou, ali, da kažem, sledi sve principe koji važe za mehaničke pojave, ali s druge strane mi tu fizičku pojavu percipiramo jednim čulom, tako da i rekli smo već da zvuk nosi vrlo raznolik i značajan informacioni sadržaj za nas i zbog toga moramo kad govorimo o zvučnom komforu da uzmemo u obzir tu sve što se tiče, da kažem, individualnih razlika, subjektivnog doživljaja zvuka, a da ne pričamo o tome da naša čulo sluha radi u različitim modovima. Znači, vi imate situaciju kad holistički slušate zvuk koji vas okružuje i analitički. Znači, ja sad mogu da pričam i možete da isključite i da pričate sa nekim koji je pored vas, bez obzira što je moj glas nadmoćan u nekom energetskom smislu, čovjek ima mogućnost da vrlo redukovano sluša, da se skoncentriše na neke stvari, pa tako kad govorimo o zvučnoj izolaciji, može da se skoncentriše na zvuk koji mu dopire iz susednog stana i da ga to užasno uznemirava. I to je nešto što čini celu ovu priču kompleksnijom u odnosu na ono što su ostale vrste komfora, kao što su svetlosni, toplotni komfor, gde vi imate neku fizičku pojavu koju karakterišete nekom energijom i tu se stvar završava. Ovde, zbog toga što zvuk ima tako specifičnu ulogu uopšte u našem životu, stvar se drastično komplikuje. Generalno, hoćemo da vidimo šta su sve teme vezane za jedan sveobuhvatni pojam zvučnog komfora, onda, znači, jedna tema je akustički kvalitet u nekoj prostoriji. Znači, uvek se mi pozicioniramo nekog čoveka u neku prostoriju gde on duže boravi ili radi. Znači, to je generalno koncept. I onda možemo da govorimo o tome da nekakvim intervencijama, suštini to su intervencije u interijeru, mi postignemo da obezbedimo kvalitetan prijem zvuka, onoga što nas zanima. To je, znači, akustički dizajn. Sasvim druga tema je zvučna izolacija. Kako da obezbedimo izborom odgovarajućih pregrada da protok, da kažem, prenos zvuka iz prostorije u prostoriju, bilo po vertikali, bilo po horizontali, bilo da se radi o vazdušnom ili strukturnom zvuku, da obezbedimo da u stvari taj naš korisnik koji se nalazi u toj nekoj, da kažem, zamišljenom prostoru koji, o čijem zvučnom komforu pričamo, da on bude, da kažem, ne bude izložen buci koja dopire iz susednih prostora, pa onda imamo buku iz spoljašnje sredine koja kroz fasadne elemente, prevashodno prozore i, da kažem, staklene elemente na fasadi, takođe proizvodi neki dodatni zvuk u prostoru. A naravno, svaki objekat je opremljen raznim instalacijama. Mašinske instalacije su glavni izvor buke i te mašinske instalacije, da kažem, prave buku unutar objekta, ali ono što je sad takođe jedan vrlo aktuelan problem je buka koju stvaraju, da sad tako uslovno nazovem, spoljašnje jedinice raznih mašinskih sistema u spoljašnoj sredini. Pa mogu preko, da kažem, fasade da napadaju i taj objekat i susedni objekt. Mi volimo da kažemo, mi često gasimo požare, zapravo mi češće nas zovu da rešavamo neki problem koji prosto je propušten u fazi projektovanja. Iako bi sad, da kažem, ove razne teme tu razložili na, da kažem, teme koje se na neki način imaju različit zadatak, pa imamo taj akustički dizajn, imamo zvučnu zaštitu, imamo zaštitu generalno, da kažem, i bavljenje mašinskim sistemima. I ono što malo pre nisam spomenula, i audio sistemi se često pojavljuju
kao zahtev, to nije pitanje arhitekture, ali jeste vrlo blisko povezano sa akustičkim dizajnom, jer da bi taj sistem radio kvalitetno, on mora da bude uvezan sa odgovarajućim, da kažem, pripremom prostora, odnosno akustičkim dizajnom. I kao što vidim ovde, nije mi cilj da idemo kroz sve ova polja, ali zapravo u svim fazama projektovanja postoje neke, da kažem, neki zadaci koji bi bili trebalo da budu predmet analize i predmet saradnje arhitekata i akustičkih konsultanata. Evo, ovo je sad jedno polje iz ove tabele, nije suštinski u ovom momentu ni bitno. I možda bi, da kažem, ovu celu tabelu mogli da na neki način svedemo na neka tri ključna nivoa. A to je pre svega da zvučni komfor bi trebalo da počne njegovo rešavanje na nivou idejnog rešenja. Jer tada bi moralo da se definiše koji nivo zvučnog komfora mi uopšte želimo u objektu. Ti parametri i nivo zvučnog komfora koji želimo mogu da se definišu na osnovu postojećih ili, da budemo u duhu naslova, ne postojećih pravnih okvira koji kod nas postoje ili ne, nekih međunarodnih preporuka, raznih propisa koje razni, recimo, provajderi kad su u pitanju hotelski lanci preporučuju. Ali, na kraju balade, skoro da je najvažnije da zapravo investitor ima ideju da je na njemu da odluči koji kvalitet prostora hoće, mislim, šta je težnja, šta hoćemo da postignemo u nekom objektu. Bez obzira što kod nas to pravno nije regulisano kako treba, čak nije nužno kad sagledamo svu kompleksnost uopšte, da kažem, fizičke pojave kojom baratamo ovde, mnogo je važnije da u stvari postoji svest o tome da već kad se započne neki objekat da se definiše šta je to što uopšte želimo u njemu da postignemo. Onda u fazi projektovanja to mu dođe još kao, da kažem, najjednostavniji zadatak, se definiše materializacija, pregrada, podova, tavanica, svega što proveri se da li je mašinski sistem i da li, da li će oni zadovoljavati sve uslove. I ono što je možda tu jednako, a da ne kažem i najvažnije, da se specificiraju različiti detalji za izvođenje, jer sve što se ovde predvidi je, da kažem, nekako teorijski zasnovano, a onda u praksi neki zidovi, naprave se neki prodori kroz zidove ili se naprave neke druge greške u izvođenju i onda ceo taj koncept pada. Ovo je u ovom nekom opštim, sad da kažem, napomenama vezanim za ovu temu. Mi se često srećemo da u razgovoru sa arhitektama i ostalima koji su uključeni u celom ovom procesu, da se spominju nešto što se zove akustički materijali. Taj pojam zapravo nama ništa ne znači. Znači, postoje dve ipak osnovne teme, a to su prostorna akustika ili akustički dizajn i zvučne izolacije. Kad govorimo o prostornoj akustici, onda je to pitanje koje se rešava, da kažem, u projektu interijera, materializacijom određenih površina na određeni način i tu se radi, da kažem, tu se primenjuju razni apsorpcioni materijali ili konstrukcije ili ne moraju da budu apsorpcioni, mogu da budu neki reljefni elementi, refleksione površine koje mogu da budu od bilo kakvih građevinskih materijala. I sve ono uglavnom što ovde koristimo u domenu prostorne akustike nema nikakve veze sa zvučnom izolacijom. Ne, uopšte ne koristi tome. Znači, nešto što se koristi za zvučnu izolaciju zapravo nema nikakve veze sa prostornom akustikom. A to je negde pomešano i vodi se pod nekim terminom akustički materijal. I sad, da kažem, zašto smo se mi u stvari ovde našli uopšte? Zato što negde ipak je prepoznato da postoji neki problem na kraju, da se često korisnici suočavaju, da su nezadovoljni. I sad, da kažem, gde je nastao taj problem? Ono što sam već rekla, investitor, znači generalno postoji jedan nedovoljno znanje
u našem društvu vezano za ovu temu. Ono donekle je povezano i sa, da kažem, činjenicom da se ova oblast na univerzitetskom nivou zapravo izučava samo na elektrotehničkom fakultetu, što je negde pogrešno, jer ti ljudi ne završe u građevini. Znači, investitori najčešće ne znaju, nisu upoznati generalno sa ovom tematikom i oni u startu ne iskažu adekvatno svoje zahteve. To onda projektanti, da li uključe ili ne u tim prvim fazama projektovanja akustičke konsultante, to se obično se sve to završi pravljenjem nekog elaborata u nekom trenutku da se pokrije dokumentacija. Znači, oni, da kažem, nemaju dovoljno, ne svi, ali veliki procenat projektanata zapravo nema dovoljno saznanja o ovoj tematici. Izvođači, oni se najčešće opeku i oni bi trebalo na neki način da takođe mogu da kontrolišu stvari koje su vezane za zvučnu izolaciju, ako su se opekli na nekim prethodnim projektima, pa na kraju kad su korisnici bili nezadovoljni pa se vratilo to ka investitoru, pa je on tražio ko je sad tu pogrešio, onda nas izvođači često pozovu pomoć da provere to što su dobili, kakvoj vrsti zvučnog komfora to vodi i onda s tim izađu pred investitora da ga suoče to što je isprojektovano, šta se može očekivati. Naravno, ako se stanari žale, onda su investitori nezadovoljni i tako nastane jedno, da kažem, vrteno kolo. U principu, zašto do ovoga dolazi? Pa zato što se razne stvari su se izmenile. Izmenio se u nekom smislu način gradnje zato što su iz nekih drugih domena, kao što su recimo energetska efikasnost, zbog zahteva koji su potrebni da bi se zadovoljili kriterijume za energetsku efikasnost, to je pomalo oprečno sa zvučnom izolacijom. Pa onda su naravno sad se pojavljaju stanovi koji se veoma razlikuju u svom kvalitetu po svemu, pa bi trebalo i po, da kažem, zvučnom komforu. Pa su sve veća očekivanja stanara, pa je prosto način života se promenio. Znači, granice dana i noći nije više kao što je bila pre 40 godina kad su, da kažem, poslednji standardi u ovom domenu pravljeni. To je u krajnjoj liniji velika dostupnost vrlo moćnih audio uređaja koji omogućavaju da se, da kažem, postignu veliki nivoi po stanovima. Znači, razni su razlozi, bez obzira što je suštinski, da kažem, sve kvalitetnija gradnja. I onda to ono o čemu sam spominjala, tišina. Pojavi se nenormalna tišina u stanovima i onda, bez obzira što su zadovoljene nekakve minimalne norme, a ove ljudi su nezadovoljni, njih uopšte ti brojevi ne zanimaju. I, da kažem, svi smo svesni toga da kad se uđe u neki prostor, ono što je pitanje zvuka se odmah oseti. Ako postoji neki problem, on je evidentan iz tog momenta. I što se tiče tih nekih pravnih aspekata koji pokrivaju ovu oblast, ono što je pitanje zvučne izolacije, tu postoji taj neki standard od pre 40 godina, on trenutno nije ni obavezujući, a, da kažem, kompleksnost cele problematike navodi na to da postoji, ne bi sve bilo njime rešeno. Što se tiče akustičkog dizajna, tu ne postoje nikakvi propisi. To je donekle razumljivo zato što je to pitanje estetike koja se, da kažem, opisuje više dimenzijono i nije ni moguće lako, da kažem, uterati to u neke numeričke pokazatelje. Jedino su dozvoljeni nivoi buke po prostorijama nešto što je donekle pokriveno pravilnicima koji su u skorije vreme donešeni. A ono što je veliki problem danas, a to je emisija buke u okruženje, je nešto što postoje neki propisi, ali oni su uglavnom nepoštuju. I tako to izgleda kod nas sa stanovišta nekih, da kažem, zakonskih okvira, ali ono što bi onako sveobuhvatno rekli da je neki zvučni komfor, podrazumeva da smo, da kažem, se pozabavili svim ovim aspektima zajedno. I ja ću s ovim da završim. Ovo je jedna tabela koja je
potekla iz jednog nemačkog, to nije standard, to je u stvari preporuka. Čim nešto nije usvojeno kao pravilnik, nego kao preporuka, samo po sebi govori da je problematika kompleksna. Šta su oni, šta su hteli tom preporukom? Oni su prepoznali da u stanovima u kojima je nivo ambijentalne buke 20 decibela, šta god to vama, sad verovatno vam ti brojevi ništa ne znače, ali recimo da bi izmerili 20 decibela, vi morate dah da zaustavite. Kad dišete to, da kažem, premaša, da ne kažem, da progovorite. Znači, u uslovima gde vi sad u nekim ovim luksuznim kompleksima noću imate i niže nivoje od ovoga, oni su u stvari predvideli da postoje tri različite klase zvučne izolacije koje imaju neke svoje numeričke vrednosti koje treba da zadovolje, ali oni su da bi prosto svim učesnicima u projektovanju na neki način pokazali i učinili stvar razumljivijom, ovde se radi o stambenim objektima, ovde su ovde pretpostavili nekakve izvore buke, šta bi komšije mogle da rade, glasno govore, puštaju muziku, i po ovim klasama šta je to što se može očekivati. Ova treća klasa je, da kažem, ta najviša klasa kompletnog zvučnog komfora, i kao što vidite tu ne postoji opcija da je sve baš nečujno. To je nemoguće. Mi sa zvukom jedno se napravimo vakum oko prostorija, znači ne možemo, to je jedna mehanička pojava, svaki kontakt sa zvukom omogućava da se on prenese. I ovo bi bilo, nadam se da nisam mnogo premašila, taj neki, da kažem, možda ovo sve suviše opšte, ali sam smatrala da je negde bitno da kažem, sagledamo taj kontekst u kome uopšte govorimo o zvuku. I da se to malčice razlikuje od drugih nekih disciplina koje negde spadaju isto u oblast neke građevinske fizike. Ja ću sad, a to bi bilo za početak od mene. Hvala. A meni šta je ostalo? Dakle, cela ova priča je počela, mislim, ideja je nastala da mi pokrenemo tu nekakav pregled sintetizovanog našeg iskustva koje će govoriti o greškama na koje smo nailazili. Dakle, da budem iskren, mi se puno u stvari bavimo akustičkim konsultingom, mi samo sa arhitektama sarađujemo i znamo ogroman procenat aktivnih arhitekata kod nas. I, i mi u stvari, kroz naše bavljenje arhitektonskom akustikom, zvučnom izolacijom, ogroman procenat angažovanja su bile sanacije. Znači, napravi se objekat, pokrene se, onda se utvrdi da nešto ne valja i onda nas zovu da vidimo šta je poenta toga. Mi smo uspjeli da sagledamo širok spektar fizičkih problema s jedne strane. Moram priznati da neke stvari smo mi naučili baveći se sanacijom. Mi smo svi krenuli od neke bazične teorije koje smo učili i učimo studente, ali bavljanje sanacijama nam je proširilo vidike. Neke stvari smo istraživački morali da pristupimo da bismo sagledali u čemu je tajna, zašto nešto ne valja. I to govori, s druge strane, o jednoj složenosti čitave te oblasti. Da je to, kao što je Dragana pomenuo, jedna zapetljana stvar sa tim zvukom u zgradama. I ideja je bila da mi probamo da sintetizujemo šta smo prepoznali kao propuste, odnosno šta smo našli kroz te sanacije. I zanimljivo je još nešto vezano za to, a to je kad smo razvali na neke, da radimo ekspertizu nekakvih problema, svi oni koji su nas angažovali očekivali su da je izvođač negde napravio propust, da je nešto nije dobro zaptio ili tako dalje. Praktično u svim ili gotovo u svim slučajevima problem koji je nastao bio je greška projektanta iz raznih razloga. Najčešće je to zbog toga što, ono što je Dragana rekla, što niko ko učestvuje u projektovanju izgradnji zgrada, arhitekte, građevinski inženjeri, mašinski inženjeri, niko nikad nije učio ništa iz akustike, sem nešto minimalno poneko. I to je u genezi problema, to je početak. A onda posle ima još nekih stvari o kojima ćemo govoriti, koje su doprinule tome. I ovo je jedan spisak u stvari kroz koji ću ja da
malo, neke ću malo detaljnije da obrazlažem, neke sporije, jer je dogovor takav kroz neka pitanja koje će biti da ćemo neke stvari detaljnije kasnije u diskusiji, što je malo ovako dinamičnije, raspravljati. Dakle, o čemu se radi? Pazite, da nemojte sad da mislite da ja tvrdim pazar, ali suština je u tome da mnogi problemi su izašli iz toga što u stvari u procesu projektovanja nije postojao akustički konsultant koji bi bio ekspertski zadužen za razne stvari. I pri tome, najvažnije je imati akustičnog konsultanta u fazi idejnog projekta. Zato što kod nas je skroz obrnuto. Kod nas obično isprojektuje kuća i bar ranije. Zadnje vreme ne, malo smo edukovali projektantsku populaciju. Ranije je bilo isprojektovana kuća i ono te zove i kažu dođi da mi uradiš proračun zvuka. Smatrajući da sad uzmeš projekat i tu izvučeš nekakve proračune i ubaciš. A evo pogledajte, problem je što je to jedna uska ekspertska oblast. Dobar primjer je u stvari jedan softver koji je vrlo rasprostranjen u projektnim birojima koji služi za proračune, ali svaki softver je ekspertska alatka. Nailazili smo na defekte u zgradi samo zato što to nije adekvatno korišćeno. Iz raznih razloga. Nije uzimana priroda fizičkih veličina, da je tu potrebna margina sigurnosti. Zatim tu postoje neke opcije koje one koje je napravio program predvideo, ali nisu iskorišćene i tako dalje. A glavna uloga akustičkog konsultanta je u idejnoj fazi. I sad kako ima dosta objekata koji se zidaju tako što dođe idejni projekat negdje iz inostranstva, u svaki od njih je došao akustik report. Dakle, neko je postavio. Ja sam jedan od onih zagovornika, pričat ćemo o tome, o pravilniku. Mi smo napravili predlog uredbe za zvučni komfor u zgradama, ali nešto smo otegli u tu stvar zato što je stalno bi nešto da dopunimo. Ali ja sam jedan od zagovornika da u suštini ne treba da je ima, pričat ćemo o tome poslije, ne treba baš taj pravil uredba, odnosno da je toliko važna. Svaki investitor treba da podigne letvicu na visinu na kojoj misli da njegova zgrada treba da bude. Kao što bira klasu energetskog energetske zaštite, elaborata, energetskog, kao što bira kvalitet keramike u kupatilu, kao što bira, ne znam, veličine stanova, dakle, određuje nivo gradnje. E, pa ti na isti način treba se odredi nivo gradnje zgrade s aspekta zvučnog komfora. I u suštini nije od esencijalnog značaja taj pravilnik za koji se svi hvataju. Dakle, nedostatak akustičkog upliva u fazi idejnog projekta. Ne samo to, nego tu i postoji čitav niz nekih problema koji mogu se preduprede ako se u startu razmišlja o tome. E sad, dosta rasprostranjeno, praktično vuda je rasprostranjeno jedno nepoznavanje činjenice da postoje dve vrste podataka o izolacionoj moći. I to smo i pričali naširoko, ali stalno nailazimo na isto. Dakle, kad govorite, uzmete katalog, pa vidite izolacionu moć, recimo gipsanog zida, i tamo kaže, ne znam, 55 decibela, 60 decibela. To je jedna vrsta podataka i ona je dobijena u laboratoriji. U laboratoriji taj zid, čiji podatak uzmete iz kataloga, je potpuno odvojen od svega i vi dobijete podatak što ide kroz njega. Međutim, samo da vidim šta je sad ovo. Tiskate. Touch screen je možda ste pritisnuli. Evo ga. Međutim, postoji drugačija je vrednost kad taj isti zid stavite u zgradu. Ovdje je izolovan zid, a u zgradi podrazumeva da imate taj zid integrisan sa okolnim pregradama i uvijek ona izolacija moć koju ćete dobiti u zgradi, koju neko može da proveri merenjem, ona je manja od onoga što vi pročitate u katalogu. Kod suvomontažnih zidova podaci kažu da može bude i 10 decibela manje. E, to je jedan ozbiljan uzrok problema, zato što projektanti gledaju samo katalog i ne shvataju da neće to dobiti u zgradi. Dakle, postoje takozvane
izolacione moći u laboratoriji, izolacione moće u zgradi ili građevinske. To je recimo nepoznavanje te činjenice je jedan uzrok problema koji nastaju nakon toga. E sad, također nije jasno da zvuk ne prolazi samo između dve sobe, ne prolazi samo kroz zid koji deli te dve sobe, nego ima vrlo složene putanje. U zavisnosti od konstruktivnog sistema, zavisnosti od načina gradnje, od puno toga, od toga zavisi da li ima manje ili više putanja, ali nikad nije jedna. I evo ova slika dobra iz literature, zato što ona ovako ilustrativno pokazuje kuda sve zvuk može da prolazi. I od slučaja do slučaja možemo prepoznati mnoge od ovih slika. Ali evo vidite, ovo je iz jednog softvera za proračun. Ove strelice pokazuju sve putanje zvuka koje su prisutne kad imate zgradu i imate dve prostorije. Vi imate ovo, ali ove strelice pokazuju sve one putanje okolo. I može se desiti da vi gojite zid koji odvaja dve sobe i da u stvari nema smisla ga više popravljati jer vam ono što čujete dolazi bočnim stranama. I sad, od slučaja do slučaja, uloga pojedinih putanja se menja. Jedna dobra ilustracija toga je, odnosno analogija, da se prebacimo u zaštitu od vlage. Zamislite da ovdje imate idealan zid koji ima i neku gubenu membranu, hidroizolaciju i štitite se od neke vlage ovdje, a ovi bočni zidovi su vam recimo od iverice. Ili već tako ne, cunđer. Naravno da će sva vlaga da ide ovako. Isto je sa zvukom. On će da ide i bočnim putanjama i kad razmatrate zvučnu izolaciju, sve to mora se uzme u obzir. I mislim, nisam znao kako drugačije je to nego da vam prebacim na nešto što vam je opipljivo. E, ovo je potpuna analogija sa zvučnom zaštitom. I zato svaki slučaj zvučne izolacije mora kompleksno da se posmatra i to je razlog zašto nam treba konsultant. Naravno, ima jednostavni slučaj, da se razumemo. Ali s obzirom na kompleksnost gradnje današnjih kuća uopšte i uopšte kompleksnost arhitekture i tehnologije gradnje, sve više slučajeva gdje je teško uhvatljivo i nama da proniknemo u sve putanje zvuka između dve susedne prostorije. I vidite, nije poznata i priroda fizičkih veličina s kojima mi baratamo. Jer u nekom građevini, u nekom mašinstvu, vi imate sprave s kojim merite dimenzije i sa relativno velikom preciznošću možete da odredite sve. Kad imate zvučno polje, ne možete sa velikom preciznošću da odredite sve. Ja ću pokazati samo neke primjere. Pogledajte ovo. Ovo su rezultati mjerenja izolacione moći. Dakle, ove krive pokazuju vrednost izolacione moći. Šta ovaj dijagram pokazuje? Pokazuje jedan suomontažni zid koji je odnet u 15-ak laboratorija, 19 laboratorija. Isti zid i izmeren. I pogledajte razliku u rezultatu. Drugim rečima, kad vam proizvođač da podatak po nekom zidu, to iz neke laboratorije koje je došlo, što znači taj isti zid da ste odneli, ne znam, negdje drugdje, u drugu laboratoriju, dobili biste drugačiju vrednost. Ne mnogo drugačiju, malo drugačiju. I potrebno je filozofski pristup da se zaštitite od činjenice da se zvuk tako ponaša. To je sad proizilazi iz načina kako strukture zvučnog polja, načina kako mi u stvari sampujemo neke tačke gdje mjerimo i tako dalje. Nije bitno zašto je to tako, ali je tako. I nikad ne možemo podatke koje nam daju proizvođači, izvinjam se proizvođačima, ali nikad ne možete imati zdravo za gotovo. I kako da se zaštitite? Marginom sigurnosti. Jedini način da na neki način, da nekako amortizujete tu osobinu zvučnog polja je da uzimate margine sigurnosti, kao i u svim drugim oblastima. I u konstrukcijama i u mašinstvu uzimate margine sigurnosti. Samo se niko nije setio da u akustici uzme marginu sigurnosti. Mi smo to zapisali u uredbu koju smo napravili, koja će jedno biti usvojena, ali logika nalaže da se štiti. Još veća je razlika u apsorpcionim materijalima, odnosno akustičkim materijalima, kako se to zove, gdje, evo pogledajte, u raznim laboratorijama... Je touch screen. U raznim laboratorijama kako su različite vrednosti. Tako da sve što vidite u prospektima, u katalozima, treba posmatrati relativistički, da tako kažem. I onda svaki podatak o izolacionoj moći, recimo, treba gledati kao da je to jedan interval. Tome treba dodati činjenicu da razlike od 1 decibel
obzirom da je na kraju tog lanca prenosa čulo sluha naše, 1 decibel ne znači ništa. Dakle, zid od 52 i 53 decibela za naše uvo isti, istu izolaciju. Potrebna je promjena od par decibela da bi mi primetili da je nešto bolje ili lošije. Prosto tako da, a bio sam svedok gdje se krve ljudi oko toga da li 1 decibel bolji zid ili nije i koji je bolji. 1 decibel je nama neprimjen. Tek 3 decibela kažu da je nešto što je za naše uvo spoznajno. I zato se i sve stvari klasifikuju obično u klasama po 5. Koliko ima po 5 decibela? Zato što to ima smisla. Dalje imamo u arhitektu. Arhitekti su komandanti parade i na neki način odgovorni za sve, a zanemaruju neke druge segmente kao na primjer instalacije. I pogledajte ovo recimo. U projektu arhitekture vi imate betonsku ploču poda, daje 25 cm betona i uzmete u elaboratima, kažete izolacija 25 cm betona, toliko i toliko. A ovo je u realnosti. Pogledajte koliko je taj beton izbušen. Imali smo mi probleme gdje se bukvalno iz instalacija čuje neki jaki izvor buke od ozdo. Dakle, ne možete računati, ne možete razmatrati tavanice da ne uzmete u obzir i ovo. Ili recimo, pogledajte ovo. Ovo je jedna sala, a mašinac je predvideo neke otvore za izlazak vazduha, zato što se vazduh uduvava iz poda, zbog fleksibilnosti, ovdje izlazi. I to je, to znači vi ste predvidjeli neki zid, ali niste obratili pažnju da je mašinac izbušio sa 3 rupe da izlazi vazduh u hodniku, dakle se izvlači iz zgrade. Ako te detalje, u stvari arhitekta mora da sagleda. Ili da ne govorimo o šahtovima kao standardnoj varijanti. Tako da je sve ovo što je sve ovo što je ovdje nabrojano, ja ću samo protrčim na brzinu, sve su to nekakve greške koje smo mi nalazili, a koje su proizašle iz činjenice, iz nepoznavanja svih tih elemenata i nama je u nekim situacijama komplikovano da nađemo rješenje, se razumemo. Ali mi bar možemo da predvidimo gdje će se pojaviti problem. Ono što je danas vrlo delikatno po raznim osnovama, to su shell and core. Shell and core gdje ne znate ko će da uđe, a nije završeno. Dakle, nisu pregrade završene da bi mogli da kažete ja imam zvučnu izolaciju toliko i toliko. I dakle, onda imate greške nastale zanemarivanjem fizike u projektima interijera. Projekti interijera u stvari zanemaruju fiziku potpuno. To znači neki put interijer mora bude taj koji će da doprinese zvučnoj izolaciji i tako dalje. Tu se gleda samo estetika i u mnogim slučajevima u stvari interijer ne odradi ono što je ostavljeno njemu, kao na primjer u shell and core slučajevima. I sad imamo recimo za greške zbog koje se odnose na privatnost. To su pre svega recimo ovi open space prostori, gdje je pitanje privatnosti ključna stvar. I ja ću sada da protrčim samo kroz ove. Kako da ja dođem do one slike da malo preskočim? Preskočit ću open space jer je to tema za sebe. Ali, izvinjam se, pošto ovdje ima spremljenih. Ali imamo jedan drugi problem, a to je zanemarivanje realnosti u izvođenju. Mi moramo u projektima da uzmemo obzir kako će to da izgleda kad neko izvodi tamo. Evo, ilustrovat ću na jednom primjeru. Ovo je zid od blokova. Ovo je snimljeno u IMS-u, u laboratoriji. Došao je čovjek, sve je fino zapunio. Taj isti zid na gradilištu izgleda ovako. Što ću da kažem? Zid od blokova, ako se ne omalteriše, nema nikakvu izolacionu moć. Svaki zid je lošije izgrađen na gradilištu nego u laboratoriji, što znači da ne možete očekivati da će iskazati izolaciona svojstva kao u laboratoriji. I sad to treba uzeti u obzir. Pogledajte ovo, šupljine, neomalterisan zid od opekarskih elemenata, nema nikakvu izolaciju. Pogledajte ovo recimo, ugradnja ili ovdje, ovo je zid od 25 cm, opeke vidi se sunce. Dakle, to su stvari koje moraju da se u projektu sagledaju i se predvide. Evo, IMS je radio ispitivanje, pogledajte zid od blokova, neomalterisan i omalterisan. Ogromna je razlika, neomalterisan ima samo 33, a mi se srećemo
sa problemom neomalterisanih zidova kako se predviđaju u projektima. I tako dalje, ovo ću da preskočim, da ostavim za diskusiju, vrata i tako dalje. To su sve teme koje moraju nekako da se sagledaju u projektu. Ne može se ostati samo na onem što se vidi na crtežu. I najzad, arhitektura ima svoju neku evoluciju. Normalno, razvija se estetika podeljena po nekim epohama. Međutim, u nekim segmentima razvoja arhitekture počinju da se zanemaruju fizički zakon. Imam utisak da su konstruktivci razmazili arhitekte, jer što god arhitekte smisle, oni nađu neko rešenje kako kuća stoje. Ali to nije moguće tako u nekim drugim segmentima, kao na primjer što je sa zvukom. I to je nešto, zanemarivanje zakona najbolje iskazuju dva iskaza vezana za koncertne sale, gde je jedan poznati akustičar rekao da prepoznaje da se u stvari u projektovanju sala postoje, dakle, posmatraju samo vizuelni aspekti, kao da svi idu da gledaju koncerte, ne da slušaju. A je drugi jedan arhitekta koji je teoretičar akustike, rekao je da paralelopiped je najbolji oblik za koncertnu salu, ali jedan arhitekta koji drži do sebe ne želi da projektuje paralelopiped. I šta ćemo sad? Tu se sad otvara se Pandorina kutija, kako da akustičari prate razvoje ideja u arhitekturi. To je sad jedna potpuno nova tema za sve nas i izazov, ali bojim se da tu postoje ozbiljne granice. Ne možemo preko nekih granica i da se razvoj arhitekture mora malo posmatrati šta je fizički moguće. Ima recimo ova Filharmonija u Hamburgu, koja, mi smo čitali kritike, ali bili smo tamo, poprilično su je onako loše ocenili, sa aspekta estetike kako se očekuje u klasičnim koncertnim salama. Ili recimo, ne moramo da pričamo o koncertnim salama, imate ove staklene, potpuno staklene boksove za sastanke. U njima je užasno. Sve zvoni. Bili smo u jednoj firmi gde su taj stakleni boks velike za sastanke odmah obukli u zavese da bi ugušili tu zvonjavu. A s druge strane, postoji pitanje privatnosti. I poznat je slučaj iz arhitekture, ova neka šaubine koja je sva u betonu. I pozorište sve smatra da je to super. Ali kad pročitate kritike, ništa se ne razume to. Prosto došlo je do diskrepancije između onoga što je, što je pitanje komunikacije i onoga što se u arhitekturi i u umetničkim segmentima koji to koriste, kako se gleda. I to je nešto, evo, mi smo imali jedan takav izazov, pozorišna sala u Subotici, gde koji su arhitekte trebali bude se u betonu. Pa smo napravili fizički model i to smo onda bavili se time. Eto, ja bih s ovim završio u stvari, jer vreme koje sam dobio nije isteklo, ali imamo spremljene neke stvari. Dobro, nešto ćemo kroz pitanja koje će uslediti još da se nadovežem. Super, hvala vam za ovaj primer. Da uključimo i naše druge goste, da se nadovežemo zapravo na ovo predavanje, na ovu prezentaciju. Miloše, ti si sad, pomenuo sam u uvodu da poslednjih 10 godina učestvuješ, pratiš neke velike projekte koje se razvijaju pre svega u Beogradu. Imajući u vidu da i naše udruženje i neka statistika pokazuje da je najveći broj, čini mi 70-80% arhitektonskih firmi zapravo nastala u poslednjih 10 godina kao neka, ajde sad usmačeno, stalno to pomenimo, mlada preduzetnička delatnost. Dakle, kako ti tih poslednjih 10 godina procenjuješ kako se razvija to kao očekivanja od investitora, šta je ono što projektanti daju, šta je ono što su potrebe kupaca, što je možda ili korisnika prostora poslovnog, ako govorimo u praksi, kako to izgleda? Pa to je, mislim, dosta je široka tema. Kad kažemo kako je krenulo je verovatno i pre tih 10 godina, ali sa masovnom izgradnjom stvari se pojavio jako veliki broj novih stanova, kupaca i neka problematika u stvari koja je profesor rekao iz grešaka se. Vratno, vukla su se neka tehnička rešenja koja nikad ne bi bila prepoznata kod manjih investitora ili u nekom
na nekom manjem uzorku kupaca. Kada se to pojavilo, došlo je do, primetilo se u stvari da ono što je profesor naveo, recimo onaj proračun, taj čuveni program koji se koristio iz par razloga na pogrešan način, što unošenjem nekih vrednosti, karakteristika materijala koje su se vukli iz nekih tablica. Naprimjer, vi ste imali pravilnik za energetsku efikasnost, bilo je projektanata koji su iz tablica za energetsku efikasnost prepisivali vrednosti i težine materijala, mase, da kažemo zapremske mase. Gde je za blok korišteno 1400, što je za konstruktivca super, on je na granici sigurnosti, on će staviti 1400, dobit ćete jaču konstrukciju, ali sa strane zvuka je u stvari to suprotno od ove strane sigurnosti. Jer masa negde praktično učestvuje u tom vazdušnom, u vazdušnoj izolaciji. A utisak je da i kupci sami, dakle kako rastu cene, povećava se tako i standard gradnje, kvalitet gradnje i očekivanja kupaca ili krajnjih korisnika. Ajde da kažemo, nekada u staroj gradnji sve se čulo. Mislim, prosto imamo instalacije koje su prolazile kroz tavanice, zidovi gde su se čule komšije, to je negde bilo prihvaćeno, očekivano. Sad, u novijoj gradnji svi ovi fenomeni koje su profesori naveli, gde dolazi do sada jedne veće izolacije unutar stanova, više se čuje. Pre deseta godina, to kada su krenule te neka problematika, krenule su i prve neke mere. Sanacije, testiranje u laboratorijama, nalaženje rešenja, nalaženje možda boljih softvera. Neki su projektanti uključili, da kažemo, akustičare u celu tu priču, ali najveći pomak, ja mislim da je pre nekih 5 godina se desio otprilike, kada su masovno svi shvatili. Jer vi imate jednog investitora koji je shvatio problem. Potrebno je to da se raširi po tim biroima koji su nastali pre deseta godina, da svi oni razmene iskustva, da razmene izvođači, da razmene investitori. Uglavnom se pojavljuju te neke vrednosti, 52 decibela, 56 decibela, 60 decibela. To masi ljudi ništa ne znači. Znači, iskustveno, šta znači 52 decibela izolacije koje je neki pravilnik propisao, šta to znači? Da li mi čujemo sa one strane, u kom slučaju čujemo? Tako da, očekivanja kupaca, oni su se žalili na ekstremne situacije. Danas imamo da se to pomerilo da i zbog mase ljudi koji rade od kuće, da su očekivanja jako visoka. Oni sada radi, oni u toku dana čuju sve ono što ne bi čuli ili uveče ne bi obraćali pažnju kad su svi. Oni žele neku tišinu da rade, da su to IT-evci, da su to ljudi koji su počeli da rade od kuće i prosto im sve smeta. E sad, tu rešiti kompletno imati nedostatak buke je nemoguće. Mislim, profesori su ukazali na masu tih problema i su stvarno pokrili celu ovu tematiku. Mi možemo da se bavimo nekim primerima. Ima jedna stvar koja se sad tu nadovezuje na taj odnos, a nije pomenuta u ovom uvodnom delu, a tišti na sve i to često se u našim projektima susrećemo, a to je sad pitanje jedine za tebe. A to je odnos debljine zida nekog podelnog i njegovih zvučnih svojstva ili karakteristika. Dakle, kako mi se često suočavamo sa zahtevima, naravno svaki santimetar je bitan u nekoj igri velikih brojeva, kod velikih objekata, neke sad opet naše analize pokazuju da 2 santimetra razlike zida, u debljini zida između 2 stana na nekom objektu 20-30 hiljada kvadrata, znači nekoliko desetina neto prodenih kvadrata. I sad onda se stalno ta vaga gde uštediti ili na čemu dobiti. Jedine, pretpostavljam da imaš takve zahteve i da u susretima sa investitorima ili projektantima negde tražite rešenje. Pa naravno, dobar dan pre svega svima. Da, kao proizvođač, dakle kompanija ispred koje dolazim, mi se bavimo isključivo rešenjima za zidane zidove. I mi se bavimo pre svega tom bukom koja se generiše preko vazduha. Da, ta tema, to dobiti što tanji zid, a što bolje rezultate, negde se kosi, jel tako, potire jedno drugo i vrlo je onako specifičan zahtev. Međutim, razvojem nove tehnologije, novih rešenja, mi smo uspeli da razvijemo jedan potpuno drugi, novi segment, takozvani fonokoncept sa našim zidovima, gde smo ponudili investitorima, projektantima, neka rešenja za zvučnu izolaciju koje su vrlo efikasna, vrlo moćna, a dobijate sa
nekim debinama zidova do 20 cm otprilike dobijate sve ove parametre o kojima smo pričali sad, ovih, ne znam, 53, 55, 60 itd. decibela, dobijate zaista adekvatnu zvučnu zaštitu. Ali to je poslednjih godina definitivno postao ozbiljan zahtev, tema broj 1 kod svih, i to je bilo nužno za nas kao proizvođače, jer mi pratimo tržište, mi pratimo vas, projektante, pratimo investitore i reagujemo. Donekle možemo da budemo inovatori i da negde, tako, i da idemo negde napred, ali u suštini mi pratimo vas. I kada se pojavila sve veća potražnja kod investitora da dobijaju što bolje decibelaže sa zidovima, opet da uštede na neto korisnoj površini, mi smo negde bili prinuđeni da razvijamo i ta rešenja. Možemo i kasnije malo i detaljnije o tome, a ne bi da oduzimam previše vremena. Ja se nadovežem na to, Dragan, ono kad ste pomenuli malo pre u uvodnom onom delu, pa ste pomenuli posebno tišinu kao jedan poseban aspekt u cele priče. Dakle, pomenuli ste ono kako se promenila u stvari ta percepcija zvuka, nije isto uopšte to kako je pre 40 godina i koji su bili ulazni podaci, ili tako, parametri za to, i danas potpuno je drugačiji način se... Pa prosto, da kažem, sve se promenilo, ali kako smo mi... Ovo je vrlo interesantno kako smo mi, da kažem, uočili taj problem. Ove zgrade koje su, na primjer, zidane tu negde početkom 2000. godina po Vračaru, koje su sad, ne znam nijaka po kojim kriterijima zidane, i onda sad neko dođe, kupi stan, renovira, ušuška, napravi prozore i kaže čuje. Pri tome izmesti malo, stavi svoju spavaću sobu iznad dnevne i nastane problem. Komšije kažu, ovaj prethodno čovek nije se uopšte žalio, isto je tu stanovo. I kako sad to? Dešava se to da, znači, kada stavite jako dobre prozore, ovaj čovek dole ima lošije prozore, ulazi mu buka saobraćajna, na Vračaru se čuje buka saobraćajna sa Gazele, ove što se ušuškao, oko njega je to što sam rekla, dah se čuje, i više tih 52 ili koliko decibela više nije dovoljno. Mora da se ode na 56, 60, da bi vi... da ne bi čuli. I sad to je jedno nerazumevanje, mi kažemo pa vi to subjektivno ureduje. Sad kažete nekome kome nešto smeta da on zadovoljava zakonsku normu, to nastane problem. Svako pomisli da je on sad nešto nervozan pa čuje. Mislim, razno razni se tu problemi dešavaju. Ranije nisu bile dostupne toliko, da kažem, audio uređaje za reprodukciju, pre svega niskih frekvencija, zvučne izolacije. Sve je na niskim frekvencijama problematično. I apsorpcija, i izolacija, i sve. I sad kad vi imate mogućnost da reprodukujete zvuk, ili, znači, često se dešava da ljudi sad rade noću, što ste spomenuli, da kažem, za firme koje su iz drugih vremenskih zona, pričaju, stave slušalice, čovjeka stavi slušalice, ne zna kojim nivom priča, i onda se tu pojavljaju problemi. Sad, kako da kažem, bitno je unapred, da kažem, definisati šta zapravo hoćemo. Koji nivo zvučne izolacije. Sve se može postići. Mislim, ali moram da te uskočem samo. Svi se hvataju za tih 52 decibela. Ti 52 decibela, to je ovako, samo što ne stave u birojima iznad gore ikonu i to. Ali, pazite, kako je došlo do tih 52 decibela? 52 decibela je prvi put zapisano 82. godine u nekom prvom dokumentu. To je bilo vreme. To je youth standard, je li tako? Youth standard, koji je 82. godine. To je bilo vreme kada, recimo, država je dodeljivala stanove, preduzeća su dodeljivale, kada je bila situacija da je u Beogradu falilo 100.000 stanova. I onda je na neki način trebalo udariti jednu crtu da se ipak obezbedi neki minimum. Jer je pre toga one prve zgrade na Novom Beogradu su imali nikakvu zvučnu izolaciju, i onda je postojala potreba da se, ajde da kažemo, jedno udari crta. I tako je nastalo 52 decibela. To ne znači da tih 52 decibela obezbeđuje bilo kakav ozbiljan zvučni komfor. Ali se mi srećemo sa tih 52 decibela kao podatkom koji u svim birojima uzimaju i kažu, da imamo 52 decibela. A taj, u stvari, standard just pretočen u SRPS, koji je sad važeći. To je isti, ali date šta, mora da se znaš nešto, 80. godina, ta obaveza, primjena tog standarda je bila obavezna. Krajem 80. je obavezna primjena prestala. U suštini, standardi nemaju obavezu primjene.
Oni postaju obavezno primenjivi tek kad se to obavezno upiše u neki pravilnik. E, tu dolazimo do sledećeg pitanja. Pomenuli ste ovaj pravilnik, dakle, i konstatovali smo nekako, pomenuli ste da mi zapravo i nemamo pravilnik o zvučnoj izolaciji. Gde je tu zapelo? Ko je tu sad na potezu? Šta se tu dešava? Da sad pomenem samo činjenicu da ja u principu ne smatram da je to neophodno. Ja sam to objasnio zašto. Ali recimo da je korisno zato što nisu svi investitori dovoljno, ajde kažem, edukovani. Mi smo dobili zadatak pre koliko godina? To još je Zorana Mihajlović bila ministarka, koja je napisala rešenje gdje smo nas dvoje i još neki iz državne uprave u toj komisiji, u stvari nas dvoje smo dobili zadatak, napisano to je pravilnik. Uredba. I mi smo to napravili. I to ministarstvo je bilo zamajano nekim drugim temama, donošenjem nekih drugih pravilnika i tako dalje, pa su nas pustili malo na miru. Sad su se ponovo pojavili sa zahtevom, a mi smo krivci zbog toga što sve ovo što mi radimo, pogotovo sanacije, stalno nam donosi neke nove informacije za koje mi kažemo, ej, ovo bi trebalo upisati u uredbu, i to, još ovo, znači, sam, vi ste na potezu. Samo na nama je, mi smo krivici, na nama je da kažemo, ma daj, ovaj tekst je dobar, ajde, evo onda. Ali postoji problem što ta uredba u ovom zakonu o izgradnji je propušteno da se to stavi kao obaveza. I sad je to čitav jedan, kako da kažem, zakonska zavrzlama koja nije baš tako lata. A ovo sad što smo pominjali, to kao kad kažete kao kako bilo nekad i to 82. godina masovna stanogradnja. Sad postoji, Miloše, često uvreženo nekako mišljenje u široj javnosti, ne ovde među nama, ajde kažem, stručnjacima ili arhitektama, projektantima, to je da se nekad bolje i kvalitetnije gradilo, da je to kao da se kaže, u široj javnosti govorimo. Pa dobro, zašto, što to ljudi radi? Dobro, mislim da to svi manje više negde znamo, da je tamo negde početkom 90-ih se pojavila masa neke izgradnje privatnih malih investitora koji su gradili na koje kakve načine. Nekad su postali neki giganti, država iza toga stajala, postoji jedno nepoverenje ka investitorima da samo žele da zarade novac. Mislim, u nas da kažemo, nekad je država gradila, pa se nije postavljalo pitanje šta to želi država da zaradi u to vreme, pogotovo. Ono što ljudi ne shvataju je, ili ne žele da vide, je da smo mi tada imali stanove sa radijatorima koji prolaze kroz ovaj tavanice. I da se sve čuje. Mislim, svako ko je u stanu od pre 50 godina zna prosto da u toj zgradi sve čuje. Eventualno su zidovi ka komšijama bili betonski, pa se ne čuje ništa. Što danas, da kažemo, ti pregradni zidovi su jedna problematika. Poslednjih deseta godina je daleko, daleko kvalitetnija gradnja, primenom novih materijala, tehničkih rešenja i svega, ali u zvuku se prave greške. Znači, ne možemo uvek reći, pogotovo ti pregradni zidovi, tu se može reći, sad to ne osporava, da kažemo, celu gradnju, ali sigurno su tehnička rešenja napredovala, i stavovi investitori žele da su na tržištu. To je neko pitanje od malo pre. Znači, investitor želi, svaki dobar investitor želi da ostane na tržištu. Ne da napravi jedan objekat da podbaci, ima dosta neznanja. Znači, šta su očekivali investitori, to malo pre nisam odgovorio, šta su očekivali pre 10 godina, šta očekuju sad? Pa očekivali su ono što im je neko prezentovao. Ako su zvuku od projektanata preko konsultanata, svih nas u lancu, niko nije znao nešto mnogo, pa nisu ni oni mogli da očekuju. I to je ovo što pričamo, tih 52 decibela. I dan danas niko ne zna, mislim niko, malo ljudi zna šta ja dobijam za 52, što dobijam za tih 56, da bi to bilo jasno objašnjeno, dobro, pretpostavljam da će to biti tema Da dovedućemo se svako. Edine, malo pre smo pomenuli, Dragana je, ne znam ko je, Milomir je možda pomenuo, to kao merenje u laboratoriji u odnosu na ono merenje u praksi. Pretpostavljam da si imao situacija da ste merili na gradilištu situacije neke vaše sisteme ili uopšte u odnosu na ono što je na laboratoriji. Šta su sad tu vaše to kao preporuke? Kako da ne, imali smo, ali pazite, mi kao proizvođači, mi smo negde ograničeni i mi smo uslovljeni praktično da ispitamo inicijalno neko naše rešenje, neki sistem u jedinoj laboratoriji koja je negde akreditovana za to, tako, to je IMS. Mi dobijemo inicijalno neko rešenje. Naravno, naša uvek preporuka jeste ovo što je profesor spomenuo, da se ide na stranu sigurnosti. Jer, da, postoji taj standard, ne postoji nikakva regulativa, nikakav zakonski okvir,
ali taj standard služi kao reper nekako svima da se neki minimum nekog zvučnog komfora ostvari ili makar adekvatna zvučna izolacija pregradnog zida i uzima se tih 52 decibela. Naravno da na gradilištu tokom izvođenja i taj zid može da bude lošije izveden, može da bude, ne znam, izbušen nekim instalacijama itd. itd. I on realno na gradilištu uvek ta decibelaža padne za nekih 3-4 decibela, profesor će reći možda bolje, ali to je neko naše iskustvo. I mi uvek preporučujemo da se bude na strani sigurnosti, da se uzme, odnosno da se specificira rešenje koje je sa nekom značajnijom zvučnom izolacijom definisano, preko 55, 60, 60 decibela, recimo, i tako da, i tako da. Tebe ste nešto da se nadoleži? Ja moram da umešati, znači, postoji... Samo smo se dogovarali ko će. Jedino što proizvođači mogu da urade je da izmeru u laboratoriju. I to, apsolutno, ne postoji druga opcija. Ta laboratorijska vrednost ulazi dalje u neke proračune. I nezavisno od toga da je sve najidealnije izgrađeno, sve da je idealno, ta je vrednost najmanje 3 decibela manja na gradilištu. Kad se propisuju vrednosti, propisuju se građevinske, to se zove građevinske, znači ono što dobijete na gradilištu. Ne zato što je to ne znam kako ugrađeno, nego zato što tu postoje svi ti bočni putevi. Plus na to još treba dodati marginu sigurnosti. Znači na građevinske izolacione moći nešto regularno što se razlikuje od laboratorijske. Prosto, samo se to nekako kod nas ispostavilo da se samo gleda ta laboratorijska. Laboratorijska je legitimni način da vi opišete neki svoj proizvod. Ne možete ga ugrađivati u građevinu. Morate ga, da kažem, izmeriti u laboratoriji. Na građevini, na sve kada je idealno, to načina kako se zvuk prostire, to je najmanje 3 decibela, do 5 bi bilo logično da se uzme. I onda se na to, ako hoćete da budete sigurni da zbog bušenja, zaptivanja, ne znam čega, da se obezbedi, da se na to još doda margina sigurnosti. Znači, 5 decibela je praktično minimum da se doda u odnosu na ono što deklariše proizvođač, bez obzira da li se radi o suvomontažnim ili... Da rezimiram, znači, to smanjenje u zgradi, na gradilištu, nije rezultat propusta u izvođenju, nego rezultat fizičkih procesa koji se dešavaju u okviru kompleksne strukture prostiranja zvuka. Tu samo da razdvojimo, da se ne govori o tome da je to zato što na gradilištu se pojave propuste i zaptivanja. Ne, to je normalna pojava zbog ona slika što sam pokazao, sve one strelice objašnjava šta je uzrok tog smanjenja u zgradi. Zašto je građevinska manja od laboratorijske? A, samo da, malo pre ono kad ste pokazivali, samo da vratim na to, preskočili ste temu bili open space-a, možda je bilo ovdje zanimljivo, pošto imamo puno firmi koje se bave upravo... To je dosta, dakle, to je dosta zapetljana tema. To nas interesuje. Pa pazite, ono što se ne zna, da postoji jedan standard, ISO, koji kod nas usvoje, u kome su definisani numerički parametri koji možete da kvantifikujete akustički kvalitet open space prostora, koji mogu da se proračunaju, mogu da se izmere. Šta pokazuju ti parametri? Dakle, u open space-u potrebno je tako dizajnirati prostor da razumljivost govora dovoljno brzo opada. Da je dovoljno malo rastojanje na kome govor prestaje da bude razumljiv, jer kad govor prestane da bude razumljiv, onda prestaje da ometa, da ometa koncentraciju, da privlači pažnju. I to je filozofija u stvari, to je brzina opadanja. Odatle su izvučeni neki parametri. Samo što to nije poznato onima koji dizajniraju open space, da je moguće kvantifikovati taj kvalitet. A cilj je da se na neki način ubrza slabljenje razumljivosti govora sa rastojanjem. E sad, to se postiže akustičkom obradom, ali ne preterano. Ne smije se pretera sa akustičkom obradom, ako mnogo uglubite, onda barijerama, na stolovima, na podu i kontrolom ambijentalne buke. Opet se vraćamo na ono što je Dragana pričala, tišina. Prekomerna tišina u open space-u je negativna pojava i mi između ostalog se bavimo i tim sistemima maskiranja. Ima jedan ako bude do prilike neke slike. Dakle, možete da napravite veštački... Ne s tim. Kako ne? Pa ne s tim. Drugo nešto je.
drugo odande iz foldera jednog. Aha. Dakle, vi treba da veštački napravite ambijentalnu buku koja neće biti... Možete vi to u touch screen imati slobodno. Evo vidite, ovo je jedan open space i ovdje imate ugrađene zvučnike. Kako da... Ovo su zvučnici jednog sistema u jednom open space-u, gdje, evo vidite, ideja je da se napravi zvuk, šum pušta, koji je spektralno uobličen prema govoru i koji će biti takvog nivoa da ne privlači pažnju. I onda vi u stvari imate tu neku privatnost, jer nije grobna tišina, a ne smeta vam. I to je uobičajeno, ova firma s kojom mi radimo, koja proizvodi te neke proizvode, oni su 30.000 firmi u Americi, poslovnih zgrada, opremili sa tim. Dakle, tamo se to smatra standardom, ali kod nas je to malo još nekako... Kad kažete da pravite negde povoljne uslove, a namenski generišete buku, to izaziva neki pozor. A u stvari, ta buka... Jako je važno da ta buka radi stalno, da je to niko neće primijetiti da je taj zvuk prisutan, zato što imali smo slučaj u jednom prostoru, kad dođu ljudi pa vi uključite i oni primijete, aha, evo ga, a onda sutra dolazi i kaže glavobolja, ne mogu ja to i tako dalje. Dakle, ja, to je psihološka tema, jako je važno da to sala radi, ali u Americi vidite to standard. I tamo je postoji nekoliko firme koji prave opremu za to. A to pitanje? E da, može naravno, da, izvolite, da, možemo sad već da, da okrenemo. Goran Todorović, Energy Concept, građevinskom fizikom se bavimo i zvukom smo počeli pre par godina. Nismo se školovali u Srbiji, naravno, pošto mislim da ovdje, nažalost, i vi ste rekli da nema prosto na arhitektonsko-građevinskom fakultetu. Da ste upisali elektrotehniku u Srbiji. Nažalost, nije tako bilo. I dobro, evo sad čisto neka povratna informacija s našeg tržišta. Znači imamo neke investitore koji su, da kažem, identifikovali to kao neki problem u svom radu i sa njima smo došli do toga da možemo napravimo elaborat neke zaštite zvučne prema DIN-u i prema ovome sada ISO standardu i da onda pratimo tu gradnju, merenje posle toga i na kraju neki rezultati za sljedeći projekat, što mislim da je ovako dobar koncept i onda se tu pokazalo što vi kažete, što ste vi pomenuli, ta odbijanja postoje naravno, ali mnogo je isto veliki uticaj i tih grešaka, tako da nam se dešavalo da prosto dođemo u situaciju da su ugrađeni svi materijali, sve što je predviđeno, ali ne na odgovarajući način. Elem, šta hoću da kažem, taj nivo komfora investitori neki pojedini žele, kupci... Tako je bar naš utisak. Kupci, 99% njih nema predstavu dok ne uđe u stan. Eto, juče smo imali poziv, stan je u Miri, Karaburm, znači nije neki centar i čovjek zna da malterisan gitar blok nije dovoljen, isto i on zna za 52 decibela i zove i traži rješenje. Neki ovako čisto opaska neka, mislim da, da možda ipak taj propis je potreban. Da se neki nivo postavi... Znate, da se svi nekako osveste malo, kao energetska efikasnost pre 10 godina. To je bila naučna fantastika, danas dosta ljudi već zna šta je to. Mislim da je tu možda neko pravo rešenje i na kraju ako pogledamo, sad, mislim da i Crna Gora ima već taj propis, jel tako? Ako sam upravo. Mi smo to napisali pre koliko? Pre 5 godina, 6. I važeći je, tako. Važeći je. Jedino ne rade merenje. E da, da. Pošto nema akreditovanih ustanova, i tamo piše u jednom završnom članu da će se ta obaveza mjerenja uvesti kad uđe u Europsku uniju. Da, mislim, mjerenje je bitno zbog učenja, mislim, na kraju. Taj propis o kome, sad što si pomenuo, dakle, elaborat energetske efikasnosti je i tekako, u sve svoje mane, dakle, taj format, ali je nekako u praksi i tekako podigao, sad ono, da je, ne znam, ranije bio stan, ne znam, 5 cm stiropora, sad je ipak, ne znam, 12 cm vune, nešto što je postao standard. Tako da, nadamo se da će taj pravilnik indukovati sam po sebi neke. I možda to uvesti isto te kategorije, ono, tih, taj neki minimum iz 80-ih i uvesti možda poboljšani. I još neki nivo, jer mi smo tu, na primjer, u diskusiji s njima vidimo da, ok, 60, ok, on kaže u redu, razmislit ćemo da li ćemo, koliko ćemo ići preko, gde ćemo. Prosto možda bi to značilo da postoje neka tabela,
stepenici kao neki razredi i onda će oni tu se naći negde. Postoje tri kategorije za napisane stambeni zgrada po izolaciji i četvrta kao energetska efikasnost koja je ispod za stare zgrade. Isti princip. Evo, dobro, možemo dalje po pitanju. Dobro, ja sam Mark Matić iz birova Main Architects. Imao sam spremna pitanja. Jedan od toga je bio prvo elaborat zaštite od buke, koji ste vi sad u stvari nekako ovaj pokrili. I slažem se sa kolegom da je u stvari on neophodan, a si sigurno koristan kao što ste vi rekli, jer ako bismo ostavili svima na odlučivanje u kontekstu dobre volje, onda nam u tom smislu nijedan zakon nije potreban, ako se uzdamo samo u dobru volju. A ja bih imao jedno pitanje, evo, baš sam s jednom kolegicom koja se bavi elaboratima energetske efikasnosti, dotakle su diskusije nekih, ovaj, u stvari, tema o zvuku, pa je ona meni spomenula jedan termin za koji ja nisam znao, u stvari, karta komunalne buke. Da li je vama to poznato? I, u stvari, da li bi bilo korisno izraditi primarno prvo za velike gradove karta komunalne buke, gde bi vi sad za svaki deo grada i ulicu, evo vi ste spomenuli na Vračaru, se čuje buka straka gazela, tako rekli. Uređen. Ali onda, evo, znači ja sam prvi put da to čuo pre par dana, karta komunalne buke. Znači, gde vi za svaki deo grada imate propisanu buku koja dolaze s polja i na taj način znate koji tip fasade i koji tip stolarije bi treba da ugradite u objekat da bi sprečili u stvari buku sa polja koja vas ugrožava i da znate kada imate jednu parcelu da je to za tu parcelu tako, a možda za neku drugu koja je u parku, a nije, ne znam, pored autoputa ili na bulevaru je drugačije. Pitanje za to. Da li ima nade da ćemo... Ne, urađeno je to doniranje prošle godine, kada postoji neki, ja ne znam tačno, sajt gde može da se, da kažem, skine to. Urađeno je doniranje, ono se uvek radi, to je u stvari delimično proračun, a delimično merenje. Zapravo, postoji neko faktičko stanje koje je zatečeno i u stvari ta karta buke je, da kažem, neki kompromis između onoga što je faktičko stanje i onoga što bi trebalo po nameni nekog prostora. Ali u suštini, da kažem, u toj fazi idejnog rešenja, jedna od stavki je da se na licu mesta izmeri, da se vidi šta je nivo ambijentalne buke, da bi se onda odredilo kakva ulazni podaci za prozore. I to je rađeno u Beogradu za razne objekte. Beograd, Niš, postoji još neki grad. Ne, ali za konkretne objekte, njihove projekte, rađeno je monitoring buke na lokaciji da bi se utvrdilo. Ali uglavnom za poslovne objekte. Da. Uglavnom za poslovne. Da li je to da neki način postoji samo kao neka informacija koja je neobavezna ili nešto što opet kao ovaj elaborat za zaštite buke treba da uđe kao, da kažem, neki dovezujući standard, da na osnovu te karte vi trebate sada da kažem, reagujete i da treba da uradite to merenje, a da to postoji kao neko... Moram nešto da dodam. Pazite, postoji to zoniranje Beograda, koje je tačno za određenu po lokaciju i možete vidite šta su očekivani nivoi buke. To postoji. Ali Beograd je takav grad da na najvećem delu teritorije zatečeno stanje buke više od toga. Margina sigurnosti, kao što ste rekli. Ne, nego dobri investitori nalože, finansiraju monitoring 24-časovni, to je urađeno za Hilton, recimo, gde se utvrdi faktičko stanje i to dođe informacija za one koji određuju akustičkom konsultantu, dođe ta informacija da odredi uslove za prozore. Mislim, tako se vraćamo na tu temu akustičkog konsultanta u stvari. Pa dobro, mislim da je to potrebno kao što za konstrukciju morate da uradite ispitivanje tla za geomehaniku. Tačno, potpuno je analogija. Da postoji i da mora da se uradi za zvuk. Tako je. Branko, izvolite. Odlično, to je dobra analogija. Branko Nikolić, Antipod Studio. Rekli ste 52 je 80-ih bio standard. Pretpostavljam za stanovanje ili opšti? Za stanovanje. Koji bi bio danas preporučeni standard savremenog komfora? I da li se za ofis razlikuje za poslovne prostore? I još jedno pitanje vezano za ove margine sigurnosti, rekli ste u odnosu na laboratorijske i specificirane vrednosti, da se dodaje 3 do 5 decibela i koliko je procenata ili decibela ta sigurnosna sigurnosti nivo, otprilike ako znate nešto o tome da rešite. Ne, pazite, kad govorimo o margini sigurnosti, to treba posmatrati ovako, dobijete od proizvođača podatak da je njegov zid 55 decibela. Margina sigurnosti znači da odmah skinete 2 decibela i da ga posmatrate kao 53.
Zašto? Zato što možda u nekoj drugoj laboratoriji bi izmerio nešto drugo. Drugo, ima još jedno, mislim, zapetljana je stvar sa tim zvukom generalno i mi se mučimo. Pazite, napravite buku u jednoj prostoriji i uđete s instrumentom i merite. Uđite tri puta, nećete izmeriti istu vrednost. To je sad proizilazi iz prirode zvuka i to je ono što zahteva sad tu marginu sigurnosti. Vi nemate drugu. 2 decibela je nešto se predlaže u Nemačkoj, recimo, mi predlažemo 2 decibela, ali morate da imate stalno taj stav da idete nadole, da skidate vrednosti, to je jedini način se obezbediti. Koji procenat, na primjer, je ta margina sigurnosti? Evo, možda je ovo kao ilustrativno. Hilton ima svoje preporuke, znam, ima čitav, da kažem, jedan deo posvećen zvučnom komforu i tamo piše da ako je zid između soba, ako se zida od sumomontažnih zidova, mora da ima 10 decibela veću vrednost laboratorijsku nego onu koja se traži. Ako se zida blokova masivno, onda 5 decibela. To je njihova procena, da ne bi ostavili da neki projektanti koji će da računaju na ovaj, na onaj način, da je to ono što će sigurno obezbediti. U sve sad još, da kažem, u to je uključena i ta margina. I margina sigurnosti, i ta razlika između građevinskih i ovih izolacionih moći. Ono što ste pitali, šta bi bilo sad u savremenoj gradnji? 50, da je buka u stanovima 30-35 decibela, 52 bi bilo zadovoljavajuće. Međutim, tihi uređaji u stanu, vrlo moćni prozori, čine da je nivo ambijentalne buke u stanovima 20 decibela. U Americi ima drugi jedan koncept. Tamo se koristi nešto što se zove speech privacy class ili kako smo mi to preveli. Klasa privatnost. Gde se u stvari oni nemaju samo vrednost za izolacionu moć potrebnu, nego imaju zbir ambijentalne buke izolacione moći. I to treba da premaši, na primer, brojku od 80. Pa ako vi imate 20 decibela, onda vam treba 60. Ako imate negde 30 decibela, očekujete iz nekog razloga, onda može i manja zvučna izolacija. Međutim, u svemu, kad je u pitanju zvuk, postoji neki problem, a to je procena ambijentalne buke, nije baš laka u stanu. To je sad nešto s čim vi, da kažem, ne možete baš tako sa sigurnošću. Postoje mnoge stvari koje u projektovanju ne možete vrlo precizno da predvidite, možete da izmerite i druge koje ne možete da izmerite, mislim, tako da kažem, neka igranka. Tako da standard nije realnost, nego je realnost na neka proporcija. Jeste, ali recimo da kažemo, ako je neki taj minimum 52, mi smo predvideli 56 i 60. Ja ne znam tačno, recimo. Sad smo zaboravili. Dakle, imate klasu koju ćete... Ako mogu ja da se nadovežem, mislim, realna iskustva sa stanarima. Na 52, da kažem, tih 52, to je neka prosečna na nekih 500 Hz. Mislim, to se dobija, profesori mogu bolje da objasne, da uopšte predstavlja tih 52 decibela. I da je 52 decibela, ima neki opseg da se može dobiti i sa nekim manjim podbačajem i da su bolji rezultati. I da u određenim frekvencama su možda slabiji gde spektar govora, da su jači u nekim basovima ili nižim frekvencama. Ali na 52 se ljudi žale. Znači, dobijate neke primedbe, očekivali su više i sve. Mi imamo zidove koje smo merili koji ima 61. 60-61. To je armiran betonski zid od 20 cm. On ima oblogu 3-4 cm mineralne vune i dve gips ploče. Taj zid niko nije proračun. On je zadovoljio 52, možda i proračun nekim jednostavnim softverom. Prosto nije, možda taj proračun ni realan. Mi ne znamo sad koliko je on podbačen u odnosu neki proračun. Ali na 61 pregrada između stanova vi prosto nemate nikakve žalbe. Ne čujete nikad komšije. Skoro nikad. Stvar je u tom ovo što nismo mi ovde se dotakli uopšte, mi samo pričamo o pregradama, ali isto plivajuće podove bi možda trebalo spomenuti, što je postalo mnogo češća primedba, jer ovi zidovi se postignu kombinacijom 2-3 materijala, dobijate vi tih 56-57 i ne žele se, ali recimo plivajući podovi je nešto što mi nemamo još uvek neko praktično, jednostavno, relativno jeftino rešenje, da ne čujete korake bosih nogu, znači bat
u koraka, znači u čarapama, bose, što je danas postalo da masa ljudi u stvari hoda bosa po stanovima. Nekad nije bilo, sad su lepi parketi, lepi stanovi, svi vole da, da hodaju bosi. I to se čuje i negde smo pričali da li, da li postoji rešenje za to i šta bi bilo potrebno da... Ja ću sad da pustim profesora Dompe Ištrica, ali moram da nešto, da kažem, to je jedno vrlo sveže saznanje. Bili smo sad na nekom kongresu, pa su ovi iz IMS-a ovaj, u stvari prikazali neke rezultate. Znači, stalno se srećemo s tim šta da se stavi između, ispod plivajućeg sloja. I ljudi imaju neko negativno iskustvo i onda nešto im je nezgodno u gradnji, ne znam, lomi se, nešto, razni su problemi. I mi sad, pošto, kako ga kažem, nismo baš na gradilištu stalno, mi ne razumemo do kraja šta su sve problemi, ali se evo ispostavilo da su oni na nekom objektu merili, sa nekim, sad zaboravila sam, nekim novim materijalom, nekim poboljšanim azmafonom, nebitno, koji je pokazao da ima neku vrlo pristojnu, da kažem, poboljšanje izolacione moći na taj udarni zvuk, onda je stavljen parket i to je palo 10 decibela. Ljudi su se zapanjili, znači ništa nije promenjeno, samo je parket stavljen. I onda dolazimo do onih detalja. Znači, vi pravite košuljicu da ona ne dodiruje zidove i time obezbedite taj plivajući sloj. Kada ukucate parket, ukucate lajsne, vežete to, pala je zvučna izolacija. I onda sad, kad se pojavi taj problem, onda se, onda počinje da se razmišlja o tome. Nesigurno, onaj sloj nije dobar, ovaj koji je stavljen između ploče i plivajućeg sloja. I onda se tu sad gradi neka priča o tome. U stvari je na sasvim drugom mestu problem. A ovo sa batom... Ovo je đavo u detaljima, u ovoj našoj akustici, da. Sve... U... E, tamo imamo Igor, ima nešto, da. Igor Mrsenić, izvršni menadžer asocijacije Srpske arhitektonske prakse. Dosta ljudi gleda stream i dobili smo jedno pitanje iz inostranstva, kolega živi u inostranstvu, da ga ne ostavimo bez odgovora, zanimljivo je i mislim da za sve vas podjednako atraktivno, zato što dodiruje pitanje i teorije i prakse, a otprilike glasi, evo ja ću parafrazirati, malo je duži tekst, a kada će svest u buci pri projektovanju, ovaj, šta će doprineti da se ta tema ovaj, postane aktuelna, da li će bolji rezultat doneti pre regulativa, odnosno postojanje nekakvog pravilnika ovoga što vi završate, bolje završite, ili primjeri dobre prakse. A to je možda pitanje za investitore ili za, za proizvođače materijala. To je pitanje za nas, u stvari. Pa dobro, da, regulativa jeste, uključeni ste u to, ali i dobra praksa. Znači, šta bi bilo tu? Evo, mogu nas praktično gdje. Važno, eto, hvala vam. Da počnem s odgovorom. Dakle, naše iskustvo u praksi je pokazalo od poslednjih godina da se itekako podigla svest o kvalitetu zvučne izolacije, kvalitetnijim, da kažemo, rešenjima, kod samih investitora. I vi, bez obzira što nemate zahtev, odnosno nemate pravilnik neki koji propisuje nešto itd. imate zahtev krajnje kupca, korisnika koji se negde žale, tako, i onda investitor dobija tu povratnu informaciju, onda se on dodatno edukuje i mi imamo jednu onako, pratimo taj trend, kako bih rekao, gde smo imali zahteve za rešenjima koji su negde na žilet da prođu tih čuvenih 52 decibela, da sada, u ovo vreme, mi sada imamo zahteve koji su poprilično strože. I zašto? Zato što su shvatili upravo investitori da tih 52 realnih, izmerenih možda na gradilištu, zapravo i ne pružaju taj zvučni komfort koji svi žele. Jel? Tako da, stvar je, ja bih rekao, opet i u edukaciji i u informisanosti. Zato što, ako recimo vi sad u ovoj neuređenoj oblasti, vi imate zahteve postavlja investitor, ako je negde u materiji, ili projektant koji pomaže investitor koji nije u materiji, pa mu onda on kaže, e, ne, idemo sa jačim rešenjima jer ćeš imati te i te probleme. Zamislite samo situaciju, naravno, da imate investitora koji je negde edukovaniji od projektanta. To bi bilo onako, bilo bi, ne bi bilo na mesto, ajde tako da kažem. Mi nikada ne nudimo, uslovno rečeno, ne nudimo mi neke rešenje. Mi imamo, naše je da mi ponudimo jednu široku paletu rešenja koja u našem slučaju ide od tih 53 decibela pa do 70 decibela. Na vama, odnosno na projektantima i na investitoru, je da kaže šta želi,
na osnovu nekog iskustva, na osnovu nekih preporuka, saveta, akustičara itd. itd. Kažem, nas kao proizvođača, do nas je da mi razbijamo ta rešenja koje možemo da vam ponudimo da dobijete ono što vi želite na kraju kraja. Ali, da uskočim opet ja. Da, da, izvod. U redu, smažemo se da 60 je neka granica za dobre uslove stanovanja, ali kad se postavi pitanje, a kako da postignemo 60 decibela, i mi bi se tu malo zamislili. Zato što to postaje složenija stvar. I tu sad uzmite zid od Nudex, kažu 70 decibela. Stavite taj zid. Nećete dobiti 70 manje ono što je gradilišna vrednost. Zašto? Zato što sad dolazi do izražaja ploča gore, ploča dole, prenosi zvuk, bočne. I odjednom dolazite u situaciju kad se traži 60 plus, morate mnogo kompleksnije da posmatrate, a ne samo da izaberete neki zid. To postaje onda zapetljana stvar. Ja moram da priznam da ti zahtevi 60 više jako sužavaju uopšte i prostor delovanja i zapitan sam. A dobijate takve zahteve? Dovežem, blizu smo jedno gradilište gde je jedan naš sistem postavljen, ugrađen između stanova, gde je izmerena vrednost, realna, dakle, uređen stan, sve komplet, i dobijena je vrednost do 66 decibela na tom zidu. Mislim, kako bih rekao, jeste to kompleksna materija, vrlo je fluidno, slažemo se. Realno je, ali zavisi naravno od mnogo faktora, slažemo. Da, mnogo faktora. Morate da širite pogled na zgradu da biste došli do tih 60 plus. Evo imam još jedno pitanje tamo, Danilo. Da, pa evo, pošto imamo neuređeno, daj ovo Danković, pošto imamo neuređenu situaciju, a imamo i kompleksnu situaciju po pitanju korisnika, znači mi ne znamo na koji način će neko koristiti, ako pričamo o stanogradnji, a već se granica briši od toga šta je stanogradnja, šta je poslovni prostor, i tu ste ukazali da se problemi javljaju. Da li je možda rešenje individualni elaborat za posebnu jedinicu? Jer svaki objekat ima pozitivne zone u odnosu na buku i negativne udarne zone, ako pričamo na spoljnu buku. I na taj način bi svaki, u ovom slučaju stan, imao sopstveni elaborat, i neki ima 66, a neki ima 58. I neki onda košta ovoliko, a neki košta onoliko. Kao energetski pasoš. Visina, pogled, ne znam šta, osunčanost, određuje neku tržišnu vrednost određene nepokretnosti, da se i buka u tom prostoru kvantifikuje i da se ne bavimo bukom na nivou celog objekta, jer nekome će 50 biti sasvim dovoljno za namenu koju on želi ili koju može da priušti. Pa investitor u tom slučaju ne mora da se pravda, jer je cenom opravdao već ono što je dao. Ako pričamo o tome da je raspon od 52 do 66, u zavisnosti šta kome odgovara. I da li je elaborat tog tipa na nivou stana izmeren u realnim uslovima, jedina vrednost koju može da garantuje investitor i za čega možemo da stanemo? Pa to je donekle nama ideja bila sad u tom novom pravilniku. Znači, vi u stvari, za razliku od energetske efikasnosti koju ne merite neposredno, znači vi se pouzdate u taj proračun, ovde imate tu, da kažem, zgodnu situaciju ili nezgodnu, kako god, da u stvari može da se izmeri. Kad je sve završeno, onda može da se izmeri, u stvari ideja ne elaborat, nego pre bi rekli nekako lična karta nekog stana, da on, kad je sve završeno, se na neki način sertifikuje i da kupac zna šta tu može da očekuje. Onda će to na neki način da poveća svest u tome da treba voditi računa o nekim stvarima unapred. I onda nemate tu taj problem, jer ako udarite neke striktne granice, šta ćemo sa onim kad nešto nije, niste postigli taj nivo, i zbog zna kojih razloga. Ko je sad onda kriv? Mislim, vrlo je nezgodno to regulisati, ali da na kraju sve preko nekog minimuma, za koji na neki način što je tih 52 i ostaće 52, to je nešto što bi rekli država, ajde da kažem, garantuje da i treba da forsira, da sve preko toga bude stvar kako je ispalo, da svako kad kupuje zna
šta je dobio, da negde postoji, kako da kažem, i neko objašnjenje za neuke šta bi to otprilike značilo. A apropo onog prethodnog pitanja, verovatno da su obe stvari potrebne. Verovatno da je potrebno napraviti neki napor, mi, da kažem, s naše strane, ali prosto ne možemo da ispostizavamo sve, nema dovoljno, da kažem, ljudi koji se bave ovom oblašću, da se napravi nešto što bi bila kao dobra inženjerska praksa. Da bi se na neki način skupili vaše iskustvo sa, iz života i naša znanja, pa da se napravi neki priručnik gde bi se, kako da kažem, naveli svi ti problemi koji se javljaju neka moguća rešenja. Samo ako mogu ja da kažem, vezano za prethodno pitanje, definitivno investitori su ti koji su u stvari vršili pritisak da dođe do nekih promjena, a na njih su vršili opet kupci pritisak. To je nešto što je došlo do projektanata i zato imamo neke promjene. Naravno, pored toga je potrebna regulativa, jer ovo se sve svodi na ove neke vrlo jednostavne stvari, da li je koliko je pregleda, da li je 52, da li nije. Mnogo je pojednostavljena stvar. Ta neka regulativa koja bi pre svega opisala neke klase, ako bi onda pričali o nekim elaboratima, što je, priznajem za mene, vrlo ekstremno, krajnja neka, da ima mnogo prečih stvari koje treba rešiti, jer da bi se došlo do izmerenog nekog elaborata, vi prvo morate da imate adekvatan proračun, koji neće zavisiti samo od atesta proizvođača ili njihovih predloženih sistema, nego da vi imate mogućnost sa bilo kojim materijalima koji izaberete, dalje to opeka koji proizvodi bilo ko ili neki blok, da možete i s njim da napravite neku kombinaciju ako to investitor, na primjer, želi. Jedna je stvar, znači, edukacija, pravilni proračun i pravilan izbor, da bi se onda na kraju to možda izmerilo i stavilo u neki elaborat. Druga stvar je ova klasifikacija, šta jednostavno objasniti. Znači, šta bi bila ta ocena elaborata? Mnogo je teže sad objasniti kupcu, da kažemo, u jednoj klasi, klasifikaciji, da li je to 52, 56, kako god da se zove, silver, premium, bronze klasifikacija, šta on dobija stvar? Da li čujem ja plač bebe? Pa to je ovo što je Dragana imala u nemački ovaj standard. Da li čujem plač bebe? Pa ga konstatujem, čujem, ili moram da izađem iz stana dok beba u susednom stanu ne plače, dok ne prestane da plače. I masta tih nekih konkretnih stvari koje bi mogle se objasne investitorima i kupcima. Znači nešto upatljivo, jer zvuk je teško kvantifikovati. Mora da bude, šta ti me dobijem, šta je stvarno. Možda bi to dokazalo neko merenje, možda bi to neki elaborat, ali mislim da je izrada elaborata za svaki stan posebno postavlja neka stavka, sve pre toga bi trebalo da bude regulisano nekim standardima, pravilnicima, regulativom, da bi projektant mogao tako da isprojektuje, da bi to moglo da se izradi sa svim detaljima, a onda je najlakše izmeriti. Izmeriti na kraju je najlakše. Elaborat je nešto što nije isključeno. Dragana. Elaborat je nešto što treba da se uradi za celu zgradu. Ali kada se zgrada izvrši, moguće onda za svaki stan izvršiti merenje. Gde bi se... Evo, ovo je nešto što, da kažem, se zove akustička dilema. Zapravo, kako su uopšte formirane ti brojevi? Mislim, svako od nas ima iskustvo. Meni ne smeta ništa. Čujem, i uopšte me to ne uzbuđe, čujem i komšije. Ja konkretno stanujem u zgradi iz 22. godine, čujem gore kako hodaju. Mislim, prosto. Stanujem na Tašmajdanu, non stop je koncert i tamo. Ja, recimo, nisam osetljiva. Neko je osetljiv. I sad je to, da kažem... proizvodno, ne postoji fiziološki nešto, pa se kaže na 52 svi su, da kažem, svi su uznemireni. I ovo je neki grafik koji pokazuje na koji način se formiraju te granice za bilo koju veličinu. Postoji mnogo samo veličina. Objasnim. Ovo je zvučna izolacija u decibelima na ovoj osi. Znači ovo 52 je tu negde, recimo. A ovo ovde je procenat nezadovoljnih osoba u zgradi. To se upitnicima ispituje, dakle to je taj dijel. I to nije šala. Država kaže, ja se opredeljujem da 15% ljudi bude nezadovoljno. I dobiješ 52 decibela kao kriterij. I vi sad kad pogledate u Evropskoj uniji, potpuno su različiti. U Španiji je dozvoljeno svašta, u Finskoj nije to dozvoljeno. Prosto drugi je stil, kako bih rekla, života. Tako i kod nas. Mislim... I kao što vidite, ovde piše nedostupno. Dakle,
praktično je nedostupno da napraviš izolaciju u kojoj će 100% ljudi u kojoj mogu se zateknuti i budu zadovoljni. I onda je pitanje neke politike gde ćeš da staviš granicu. Zato se zove akustička dilema. Nije to ono binarno. Nego... Onda dolazimo zapravo do toga da je na investitoru da odredi ok, minimum 52, a onda dokle će on... A šta sam ja rekao na početku? Pa dobro da sumira. On mora da razume šta je to sljedeće. Jer ja stvarno kažem to, banalno se svodi da ljudi kažu aha, 52 nije, dobro, daj mi 56. Ne znam šta dobio za tih 56. Zvuči dobro. Manji procenat nezadovoljni. A jel možemo samo da vratimo pitanje isto interijera Shell & Core, ono što ste pominjali, dakle to su neke situacije kada se završi grubo gradnja, jel tako, sa pa onda usledi projekti interijera i gde to prosto nije stvar iskoordinirana ili nije iskomunicirano u projektima s jedne strane arhitekture, ne znam, neki spušteni plafon koji je predviđen, a onda dođe interijer, se radi i ostavi se recimo ogoljena neka instalacija ili struktura dole. Pretpostavljam ste imali i takve Da. Situacije, pošto smo mi to imali u praksi. Kako mi smo stvari jedna osoba, pa sad ne znam koji će da probavite. Možete vratite na one foldere, molio bih. Ima tamo jedan folder Shell & Core. Pa, evo, to je recimo jedna, pre nego što vam počne da priča, jedna tema zbog koje smo zastali. Da li to treba negde da bude u toj uredbi, da kažem, zastupljeno? To je sad tako jedno škakljivo pitanje. Pazite, kako mi vidimo Shell & Core? Pričamo o zvučnoj izolaciji. Koliko treba decibela na gore, bočno. Šta znači Shell & Core? Znači da je rešavanje te zvučne izolacije podeljeno u dva dela. Projekat arhitekture uradi to do nekle. Nije baš do 52, nego do 48. I ostavlja se onome ko uređuje prostor, Shell & Core, da doda. A on nema svest o tom. Ali evo kako to izgleda u praksi. Dakle, mi završimo predamo projekat, investitor sad to iznajmi ili proda nekom ili tako zakupcu, zakupac dođe i angažuje projektanta interijera i nema to nekog prenošenja, kao kažem, te informacije, komunikacije, šta je predviđeno u osnovnom projektu i šta su uopšte zahtjevi. Onda ta krene od pozadnje da se to rašeše. Šta je rešenje? Onda vi bi se stvari bili najkompetentniji, kažeš, pa jer pogledajte ovdje, samo pokažem moje slike. Neke slučaje. Ovo vam je jedan Shell & Core. Ovo je Buda bar. Na Beogradu na vodi. Ovako izgleda plafon, to sam već pokazao. Kako da... Evo, dole, jedno. Dole. Da. Evo, pogledajte, ovo je jedan Shell & Core. To isto? Nije. Ili jeste? Jeste. Pa onda imate ovo. Ovo je Shell & Core u jednoj zgradi u Zemunu, a onda se uselila Aroma. Koja imala ideju da bilo šta uređuje, dakle ovo sve izbušeno. I onda su tu ubacili rasladne sisteme, ljudima pod prozore su stavili sve ovo, a u tom prostoru koje se nalaze ovakvi kompresori, dakle oni, to je njihova delatnost. Ali u toj delatnosti oni su ušli u ovakav prostor i nisu imali ideju da bilo šta treba sad tu da dodaju. I ljudi slušaju njihov kompresor kroz sve instalacije i tako dalje. Da bi bio način... Pa dobro, postoje načini. Prvo je opredeljivanje namene prostora. Znači vi neke, ako imate, ne znam, pet lokala, za jedan lokal ćete ugraditi kanal za masne pare i ni jedan drugi neće moći da bude tu, da bude predviđen restoran. Znači neće dati fizičku mogućnost da to neko ne bi zloupotrebio. Sam taj lokal predvidećete mesto za spoljne jedinice u nekom smislu. Sad, koliko to neko analizira, to ja... Mislim da to sve stvar neke procene. Napravit ću ovde nišu, stavit ću tu, neće smetiti. Mislim da niko ne proračunava što tiče projektanata kako će, pričamo o stambenim objektima, ne pričamo o ozbiljnim objektima gde postoje poslovni, gde postoje zahtjevi investitora koji sami propišu, ne treba im regulativa ko za Hilton kao za neke druge objekte gde ste bili. Ali stambeni objekat, predvidi se neka niša, predvidi se nešto i to je nešto što će zadovoljiti većinu slučaja. Međuspratne tavanice stavlja se vrlo često vuna. Znači, stavi se kamena vuna, što zbog termike, i stavi se ugovor, ne smete da skidate tu vunu. Šta se dešava ako neko kupi te lokal preprodaj? Pravni sled, da li to postoji, ko koga možda tuži, mislim, to je...
Poprilično... Dakle, na neki način je u retailu, je tako, to negde regulisano u tom smislu što projektanti interijera dobijaju one neke ulazne smernice na način i izvode iz projekata. A u zgradi u retailu gde je kancelarija iznad kancelarije, to je manji problem. Problem je kad imate stan iznad lokala, kako zaštititi te stanove dugoročno i... Ali ja znam, da kažem, mi kad radimo elaborat, taj deo što je Šelenkor uopšte ne pokrive. Vi ga uopšte ne razmatrate. Znači, ako se neko napravi restoran i baš mu se sviđa ovaj sistem da bude industrijski dizajn i samo da se oboji, ovi gore nisu zaštićeni. Ne postoji nikakva obaveza. Ne, ima, jasno je, pa da, jasno je da ima... A evo ga druga tema, ovo je... nebitno sad čiji poslovni prostor. Open space, kancelarije. U jednoj vrlo luksuznoj poslovnoj zgradi. I verovatno da je, da kažem, projektanti mašinskog sistema su negde ipak zamišljali da tu postoji neki još neka spuštena tavanica. Ne radi se o izolaciji, sad se radi o akustičkom kvalitetu. Ovo su fan coili. Fan coili koji su goli, ostavljeni goli. Znači, neko ko je radio interijer, on je isto obojio, to i ostavio. I tu je buka 60 decibela, kao da radite u fabrici. Znači, ljudi, ko prvi stigne, on ugasi sobstveni fan coil da nekom drugom bude bučnije. I sad, znači, prvo treba rešiti ovo, pa onda se prebaciti na onu priču o open space ali, prostoru. Pazite, mi smo radili jednu studiju o buci iz kafana, buka muzike za grad. I to smo izobilazili sve. Kafane ili? Kafane, da. Ne, imali smo... Utrali spolje. Studiju odnosno pristupili. Krišo je u freestyler. Krišo. Pre potonuća. Ne, i ovaj, ali kad smo naučili sledeće? Naučili smo da u suštini vi možete bilo gde da otvorite ugostiteljski lokal. Ne postoji mehanizam administrativni koji bi vas sprečio da neko dođe i kaže aha, to je taj prostor, ne možeš tu da otvoriš restoran. Nema mehanizma. Jer je to razdvojeno na jednom mestu, ovaj se prijavljuje, u APR se prijavi i on je kafana, a sad dalje kuća obezbeđa. Nema mehanizma administrativnog koji bi to sprečio, nažalost. Meni je bilo zanimljivo ovo što je rekao Danilo u vezi ovih, kažem, akustičkog ispitivanja stanova za svaku jedinicu. Pa smo imali skoro onu raspravu, da kažemo, o standardima plana rada o interijerima. I imamo tu jednu celu zonu rekonstrukcije stanova. Ako sada imamo neki, da kažem, zvučni pas za svaku stambenu jedinicu i sutra dođe neko ili veoma česte su rekonstrukcije stanova, ali da obično vlasnik stana misli da u rekonstrukciji stana može da radi šta god poželi bez nekih, da kažem, posledica ili standarda, jer je to njegovo, kao što misli da može da terasu obrva groze ako hoće. Da li onda u stvari ulazim u jednu potpuno, da kažem, novu diskusiju šta je dozvoljeno u rekonstrukciji stana, posebno ako se uvedu ovi standardi, da kažemo da svaka stambena jedinica ima svoj neki zvučni pasoš. Pazite, u uredbi piše da se ona primenjuje na projektovanje, izgradnju i rekonstrukcije. Da, znači da sad neko ko pristupi rekonstrukciji stana, nakon rekonstrukcije stana u stvari mora da radi ponovno ispitivanje i da dobije opet potvrdu. Ja mislim, to nije regulisano tako, toga nešto. Znam, ali to nije regulisano, ni možete da u rekonstrukciji stavite neke loše pločice, mislim, pojma nemam, bilo šta promenite, ko danas vodi računa kod nas? A ne, znam da nije regulisano, nego kažem, mislim, ako uđemo je... sada u tu temu zvučnih pasoša za svaku stambenu jedinicu, šta to sve eventualno onda podlači... A pazite, i energetski pasoši nisu za svaki stan. Pa dobro. Ali bi mogli da budu. Sada na ovo, recimo nova gradnja isto, pa sad popularno kao poboljšavamo energetsku efikasnost i u centru Beograda nismo na daljinskom, nego smo na toplotnim pumpama. I sad svaki stan ima po 15 kW toplotnu pumpu na terasi, njih 10 u vertikali. Da li vi to tretirate u tom uredbom nekako nešto? Ili? Da li to ima veze sa tim mapama? Da li uopšte možemo tome razmišljati na racionalno, ili to znate u vertikali? Što se tiče unutrašnjosti zgrade, relevantno je možda eventualno oslanjanje, ali buka u spoljašnjoj sredini je regulisana. Drugim rečima, vi imate precizne propise oko toga šta ono što je vaše sme da napravi u spoljašnjoj sredini.
To će reći da postoje osnovi da vi u projektu razmotrite tu mašinu. Mi se bavimo time dosta u zadnje vreme, pošto su te mašine sada svuda prisutne. Svako malo se pojavi projekat u kome jedan kolega radi proračune buke na fasadama susednih zgrada od mašinske opreme zgrade koja se projektuje. To se radi. Ono što se zanemaruje potpuno u projektu, ja nigde nisam videla da je neko zna da će biti razne, da ih zovem spoljne jedinice, šta god da su na vrhu zgrade, niko ne razmatra, one tako stoje bačene, nisu deo arhitekture, niko ne predvidi nikakvu barijeru, onda se naknadno prave barijere koje nije lako ni postaviti, ružno izgledaju, ali prosto taj deo uopšte nije uključen u projektovanje, a to se svuda dešava. Svi ovi kompleksi zgrada su, da kažem, na različitim visinama i ono što na najnižoj zgradi se pojavi kao mašina strašno ugrožava više delove. I to praktično... To što ste pitali je jedna ozbiljna tema. Dakle, kako moderni, savremeni mašinski sistemi utiču na arhitekturu? Jer vi imali ste... klima uređaje, pa su ljudi to kačili na fasade, imam i to slike. Pa su onda krenule maske. O, stavimo klimu, ali ima neka zaštita. A onda su došli novi sistemi koji su omogućili da 70 metara se razvlače creva, pa su počeli da bacaju na krov. Pa ste onda na krovu dobili neku buđu. Pa onda su krenuli time da nekim žalozinama da to kriju. Ali to ne rešava buku. Pa je onda počeli su da se ubacuju barijere pune da kao zaštitu od buke susednih objekata. Ali problem tih barijera je dvojak. Jedno je statički problem, što mora da ima ozbiljno fiksiranje, a imate problem hidroizolacije, jer to su jedra koje vetar može da nos gura s jedne strane, a s druge strane imate problem protoka vazduha. Ne možete vi tek tako dogradite te mašine i da im ugrozite protok vazduha, pa onda morate negdje da ostavite rupe. Tako da je to jedna zanimljiva pojava danas u arhitekturi, plus kako sad svu tu skalameriju uklopiti uopšte u arhitekturu jednog objekta, da ne budu čirevi gore i tako dalje i tako dalje. To je jedna vrlo zanimljiva tema koja je danas prisutna. Mi se bavimo samo ovim proračunom šta ćete dobiti na fasadi, ali... Evo da time možda, pošto malo dobijem opomene da smo već 2 sata u live-u, da zaključimo, stvari zapetljane, tako. Tako da sigurno ovo zaslužuje još jednu, mislim da je ovako interesovanje i ovo pitanje, mislim da nismo ni iscrpili možda neka pitanja i teme koje smo u stvari trebali da imamo, pa je super tema da u nekom narednom periodu nastavimo možda sa fokusom na neke pojedinačne stvari, da li je vezano za poslovne prostore ili stambene. Tako da, eto, zahvaljujem, hvala puno svima, mislim da je bilo sjajno ovo što sam prošao. A dok je ovaj razgovor tekao, dakle, meni se čini, s obzirom da smo skoro radili da privodimo kraju izradu standarda u poslovima interijera i da je to neka naša želja da plasiramo i da na taj način definišemo i podignemo negde i tu lestvicu standarda, nije daleko možda ideja da zajedno učestvujemo u nekoj izradi tih primera ili, kako smo rekli, dobre inženjerske prakse, da možda nađemo dobre primere uz učešće investitora i imamo i partnere iz građevinske industrije i svih kolega koje se time bave, što bi nama služilo kao neki priručnik koji bi svima možda olakšao i pojednostavio u svim učesnicima u procesu izgradnje. To je to. Ja samo da napomenem da je ovo bio, dakle, naš poslednji meetup u ovoj polusezoni, a poslednji događaj u ovoj polusezoni pre letnjeg raspusta, odnosno letnje pauze, će biti ove sledeće nedelje. U četvrtak u 19:00 ćemo imati ASAP koktel, dakle, networking događaj za sve naše partnere, saradnike, goste koje smo imali na našim dosadašnjim događajima. Tako da, evo, svi ste pozvani, dobit ćete svi pozivnice ko nije još uvek, mada mislim da smo slali neke, je li tako? U 19:00, 15. juna, prostorija, event prostor Geek Group u Maglajska ulica, to je to, uprosti, Maglajska 10, tako da, eto, to je puna informacija. Pa se vidimo, evo, onda sledeće nedelje na tom neformalnom skupu. Hvala još jednom svima.